Dobar večer, Ćirilica. Ko suđuje ili zaluđuje Srbiju? Svaki dan smo svedoci raznih akcija koje se odigravaju oko nas. Postoji ona izreka, možda smo paranoični, ali nismo toliko ludi da ne vidimo da nam neko radi o glavi. Šta se zapravo dražno dešava kod nas? Da i neke obojene revolucije prete zaista Srbiji. Kad pogledamo šta se dešava od Makedonije do Zagreba, u Banja Luci, u Sarajevu, svaki dan smo prisutni destabilizaciji regiona. Pa ja premislim da se tu radi za sada o obojenim talasanjima nego o revoluciji, a bilo bi dobro za sve nas da se i ne pretvori to u svoju revoluciju. Jer neki zapadni centri moći, podvlačim neki, ne u celini, zapad evidentno želi da ima kontrolisanu krizu na Balkanu. Jer tako se mnogo šta postiže. Prvo, ovo je zona koja inklinira Rusima, a ako je stvar takva da je na granici pucanja i ruski uticaj je ograničeniji. Drugo, ovo je zona gde se Kinezi pozicioniraju sve više, evo priča se o novom putu svile, pa takvim stvarima se demonstrira ko zapravo je taj ko stavlja pečat na svaki plan. I konačno, na Balkanu i dalje imamo relativno samosvojne lidere, lidere koji shvataju da sa zapada duva dominantan vetar, ali imaju i svoje po nekim pitanjima autentične stavove, kao što su Gruevski u Makedoniji, Dodik u Republici Srpskoj ili Vučić u Srbiji. Njima se šalje poruka koga ipak moraju na kraju krajeva da pitaju o nekim važnim stvarima. Tako da je to igra za tezanja konopca, ali sa namerom da on ipak ne pukne, jer se verovatno u ovom trenutku nikome ne isplati da se potpuno zapali Balkan. Vidimo kako to izgleda u Makedoniji i u Republici Srpskoj. Pritiska se vlast na razne načine, Gruevski je bio prisiljen da podnese ostavku. Najavljeni su izbori na kojima bi on dobio možda 60-70%. Opozicija je odbila da učestvuje na tim izborima. Ne može da bude jedan kandidat na izborima. Ništa od toga nema. U Rumuniji je pao premijer Ponta. O čemu se tu zapravo radi? To znači nije neka izmišljotina tabloida, nego se radi o nekakvoj skrivenoj nameri. Pa da nismo imali kojim slučajem ono što se desilo već pre nekoliko godina u Ukrajini, da nemamo arapsko proleće, mi bi mogli da pomislimo da su to izmišljotine. Ali metodologija je već oprobana, tako da se ne radi o nikakvim projekcijama, možda se neka stvari predimenzioniraju, pa mi pričamo o obojenim revolucijama u trenutku kad se ipak radi o pripremi za tako nešto ili zastrašivanju kako bi se neke stvari lakše proturile. Ali stvar na kraju krajeva ipak treba shvatiti ozbiljno. Nikad se ne zna kada neko može napolju da proceni da mu se isplati, da pritisne to dugme i izazove haos. A taj haos bi bio za sve nas ovde katastrofa. Da ne govorim sad o najcrnjem scenariju, sukobima, ratovima. Dovoljno je da sve bude na granici toga, pa kakva se šalje poruka investitorima. Ko će da dođe da investira u zemlju gde postoji kriza? Pa čak i u zemlju koja se nalazi u regionu gde je mogućnost velika da izbije kriza. Tako da mislim da ne treba potceniti ono što pišu razni mediji o delovanju raznih Soroševih jurišnika, o delovanju raznih ambasada, odnosno njihovih predstavnika pri tom. Ne mislim da oni rade potpuno koordinirano i s ciljem da izazovu revoluciju. Jer da to rade, mi bi verovatno već imali revoluciju. Ko može da se suprotstavi takvom udaru, na primjer, od strane Sjedinjenih Američkih Država? Oni to rade s pola snage kako bi mi imali turbulencije i strah. A u kojoj to zemlji se državni udar najavljuju na naslovnim stranama tabloida? Obično za državne udare saznamo tek kad se dese i kad je... Tamo gde verovatno državni udar i nije potpuno realan, ali je realna pretnja takvim stvarima kako bi se vlast držala u jednoj dozi straha, kako bi lakše pritiske prihvatala od strane onih koji takve uslove postavljaju. Mi znamo čemu se u velikoj meri radi u Srbiji. Evidentno neko pritiska Srbiju da bi pustila niz vodu Dodika. Dodik dogodi ima čvrstu podršku Srbije, ostaće na mestu gde se nalazi, a oni koji žele centralizaciju Bosne i Hercegovine pokušavaju da zastrašivanjem Beograda njega privole da se distancira od Dodika i onda ga lakše skinu. Mislim da Beograd na tu igru ne pristaje. Videli smo i sada, kad je došao kineski predsjednik, šta je uradio Vučić, pa pozvao u Beograd Dodika. Time je ponovo pružena ozbiljna podrška Republici Srpskoj. Ali...
izgleda sa strane da je čak i Slobodan Milošević nežnije tretirao strane ambasade nego što je to danas. Iako su oni stvarno pustili mašineriju koja ga je na kraju srušila. Zato što je on s njima ušao u jednom trenutku u totalni sukob i tokom tog sukoba pokušavao je da amortizuje nekako stvari, da izbegne, da stvari idu dalje, da proba da nađe neki zajednički interes, naravno ne pristajući baš da plati svaku cenu kad se radilo o Kosovu. Vučić drugačije stvari postavio. On je u početku sa Zapadom počeo krajnje kooperativno da funkcioniše. Mnogi na Zapadu su se nadali da će ta kooperativnost ići i dalje, pa da će ispuniti ono što očekuju i po pitanju distanciranja od Rusije i po pitanju puštanja Dodika niz vodu. Međutim, Vučić je tu zakočio stvar. Znači, izbegavao je frontalni sudar, a onda je sprečio da se urade neke stvari koje su na Zapadu očito priželjkivali. E sad i njima je nezgodno preko noći da poremete tu strukturu na Balkanu koju sada imaju, da uđu u potpuni rat sa Vučićem, dok nemaju pripremljenu alternativu ko bi mogao sutra da preuzme Srbiju. Vučić je majstor političkih igara i to što bi njima bila alternativa je razbio je na komadiće. Znači oni ne mogu da sastave ništa što bi realno sutra bila okosnica neke grupacije koja bi preuzela vlast. U takvim okolnostima oni neće krenuti u frontalni udar na njega, a on opet podiže budnost javnosti povremenim sukobima sa ambasadorima, povremenim slanjem poruka da bi mogao da zaokrene neku drugu stranu. Znači, to je vrlo vešta igra. Srbija ima moguću alternativu na istoku, naravno vrlo skupu alternativu. Ako bi zbog toga ušli u sudar sa Zapadom, pitanje je šta bi sutra bilo. Ni nama se ne isplati da imamo Siriju od Srbije, makar nam i Rusi maksimalno pomogli. Ali nam se isplati da u toj igri na ivici nekako amortizujemo prevelike pritiske Zapada, sprečavamo da od nas iznude one ustupke koji su direktan udar na srpske nacionalne interese, vitalne interese, a opet da održimo kanal komunikacije i da ne odemo potpuno na tu istočnu stranu, jer ja, kao što kažem vam, to je rizik. Ljudi mogu da steknu utisak da se i Rusi, i Zapad, i Amerika, i Kina otimaju oko Srbije. A mi smo zapravo problem i samima sebi, a kamoli njima. Znate, oni se ne otimaju oko Srbije kao što su se otimali, na primjer, u 19. veku oko Indije. Srbija nije dijamant u bilo čijoj kuni. Ni bogata, ni velika. Niti ima više onaj strateški značaj kao što imala Titova Jugoslavija kao most među istoka. Ali ima značaj. Znate, mi smo ipak karika u nekom geopolitičkom lancu. To je kao ona priča o Kosovu, kad mi kažemo, eto, stvar je gotova oko Kosova, a nas stalno neko pritiska da damo Kosovo. Znači, nije gotova. Tako i s našim geopolitičkim značajem. Mi ga kao nemamo, a ipak se sile velike na neki način bore i oko nas. Nemamo značaj kao što umišljamo, ali imamo mnogo veći značaj nego što često hoće da nam priznaju. Mislim da Srbija tu gde je uvek će biti interesantna velikim silama, u krajnjoj liniji zbog svoje etničke i verske bliskosti i povezanosti sa Rusijom uvek ćemo dubinski težiti toj strani, zbog svoje geopolitičke lokacije uvek ćemo biti osuđeni na bliskost sa Zapadu ove ili one vrste. U takvim okolnostima ostaje nam da pametno igramo, da pokušavamo da održimo taj kurs izbalansiranosti, da minimiziramo štetu i izvučemo neku korist za sebe. Nije sve to lako reći i sve deluje onako teorijski kad slušamo, ali to je jedina realna mogućnost. Da je još na snazi ona parola da Evropa nema alternative, koja je čak i vulgarizovana od ovih protivnika evropskih integracija, Evropa ili smrt otprilike. Pa Evropa nema alternative, jer smo u Evropi, ne možemo budemo u Aziji, ali Evropska unija ima alternativu. Što se tiče Evropske unije, i Švajcarska je opkoljena sa svih strana zemljama, članicama Evropske unije, pa nije unutar Evropske unije. Da smo mi, na primjer, pre 10 godina, u ono vreme kada smo još bili u sukobu sa Zapadom i da smo tad ušli u evropske integracije, ja bih ih podržavao jer mislim da bi dobili velike fondove. Ali danas Evropa malo toga nudi, a mnogo toga uzima. Mislim da je nama isplativije da težimo jednom modelu kakav ima Norveška ili Švajcarska. To znači... Ali mi smo pretili Evropi da ćemo da uđemo u Evropu tek kad je više ne bude. To je otprilike ovo vreme kad Britanija želi da napusti Evropu, kad se Evropa drma, kad
Mnoge zemlje traže drugu konfiguraciju Evrope, da budu građani prvog, drugog, trećeg reda. Mi želimo da uđemo u neko evropsko predsoblje, u evropsku treću ligu. Mi se nekako često ponašamo kao neko ko bi hteo kupi kartu za Titanik, a ne zna da je već potonuo. E, tako stvari stoje sa Evropskom unijom. Znači, nije glupa priča o eurointegracijama ako shvatimo je to kao mogućnost da se mi evropiziramo dubinski, da nešto usvojimo što je dobro za Srbiju. Nije glupa priča ako je to način da svoje odnose sa Zapadom amortizujemo, da izbegnemo da uđemo u veliku konfrontaciju s njima, da im pošaljemo poruku da smo spremni da sarađujemo. Ali bi bila glupa priča ako se shvati eurofanatično da mi po cenu sopstvenih interesa težimo ulasku u Evropsku uniju. Svaka unija, svaka zona integracija je sredstvo da nekoj naciji bude bolje. Nije fetiš, nije nešto što je iznad interesa. Mi nekako Srbi zaboravljamo taj mali racionalni pristup politici koji Slovenci jako dobro upražnjavaju. Ne bi me čudilo sutra kad mi budemo kucali na vrata da će Slovenci već da pakuju kofer i da izađu iz Evropske unije. Kao što su 90. godine kada je trebalo mi da posle pada Berlinskog zida budemo prvi koji hoćemo u Evropu i NATO, kad su Slovenci izašli sa parolom Evropa zdaj, mi smo mislili da nisu normalni. Ali šta kaže naslov te knjige koju si ti napisao pre nekoliko godina, kad je bila u znaku četiri stuba spoljne politike Borisa Tadića, koje su ostali na snazi i dan danas? Podigni knjigu. Evo, vi ste mi rekli da ponesem ovu knjigu. Vidite, dobro, imam 30 i nešto knjiga, recimo ova knjiga je i dan danas aktualna, ja mislim da ona ima nekog smisla i ovaj naslov, jer zaista ovo su četiri neka centra moći u svetu. I to, mislim, nije sporno da su ovo centri te moći. To su zemlje takozvane tvrde moći, hard power, veličina teritorije, broj stanovnika i kvalitet, vojna moć, ekonomska moć i tako dalje. Tako da ova postavka nije sporna, znate. EU, Rusija, SAD i Kina. Sad možemo uvek tako nekako raspored da menjamo. Ja bih iskoristio priliku da je koautor ove knjige kolega dr. Dragan Đukanović, koji je danas dobio sina prvenca. Izvinite na ovome, to je bilo jutros. Mi privatizujemo ovu emisiju. Svaki doprinos borbi protiv bele kuge u Srbiji zaslužuje odlikovanje. A njegova koleginica također radi u institutu, koleginica Anđela, koja je nedavno doktorirala, pa eto, dobili su i sina i mislim da je to jedan lep moment za nas. A mislim, prosto da ovo nije sporo. Znači, mislim da ne postoji neka velika razlika između intelektualaca, stručnjaka, oko ovog što je rekao kolega Dražan Anđelković. Ja sam i sa Dražom Anđelkovićem, koautor jedne knjige, pre 6 godina smo je objavili, 6,5 godina. To je bila geopolitika Zakavkazija. Ja se slažem sa njegovim izlaganjem oko spoljne politike. Tu nema čak i na refleksiji prema unutrašnjoj politici. Samo što on kaže koliko se u tome uspeva. Verovatno jedan, bez obzira, to je stvar sa diskusije koliko ova vlada uspeva u tim postulatima, ali se potpuno slažem da Amerikanci i druge sile koriste dodatan pritisak. Dakle, bez obzira, to ste lepo rekli i po pitanju Gruevskog, bez obzira koliko je on ide kooperativan ili nije, uvijek postoji taj sistem poluga. I mislim da bi mi tu trebali da imamo neki minimum zajedničke saradnje, znate, da međusobno komuniciramo, da međusobno imamo razmenu stavova, da se uvažujemo na jedan. Mislim da je ovo jedna prilika, ja ne sumnjam o tome da gospodin Vučić ima pritisak izvestan i od Amerikanaca, bez obzira koliko ćemo se mi složiti da on bio kooperativan, a ja se slažem u onom prvom delu da je bio veoma kooperativan u prvom delu njegove vlasti po nekim bitnim pitanjima, ali mislim da je dobro da imamo neki minimalan element komunikacije, saradnje. Mislim da bi to bio jedan podsticaj. Čini mi se da naučna elita daleko bolje međusobno komunicira nego politička elita. Evo, mi se međusobno poznajemo, intelektualci, stručnjaci koji možda naginju jednoj ili drugoj liniji. Recimo da je sad tu kolega Dušan Proroković, da je sad tu Goran Nikolić, koji je također s nama bio koautor te knjige, ekonomista. Tako da mi bi našli neki modul komunikacije. Ja sad kad sam bio u Rusiji, pitali su me kako ljudi tamo komuniciraju, kažem izvanredno, kako su to kulturni ljudi. Kaže, ali ti si svo vreme bio na univerzitetu, bio si u profesorskim apartmanima, s tim ljudima si komunicirao i njihova mafija i niži slojevi su na svoj način ekstremni. Tako da,
Mislim da bi mi ovde morali težiti... O čemu govoriš? Ako intelektualci sarađuju, možemo misliti te kako sarađuje mafija. Mafija je jedini živi organizam koji je preživeo sve ratove, čak i ovde. To je bilo bratstvo jedinstvo svuda. Da, slaže se da oni sarađuju, imaju taj nekom kodeks ponašanja koji nije baš idealan, jeli... To bi intelektualci trebali da usvoji običan narod. Mislim da politička elita možda nedovoljno sarađuje. Mislim, utiska sam ovde kod nas, jer smo svi u istom loncu. Mislim da bi bilo jako lepo ako bi aktuelna vlast, koja je trenutno na vlasti, to može da bude pravilo iz ubuduće, pozivala makar parlamentarne stranke i nekako pokušavali da nađu neki konsenzus. Mislim da je sada možda ovo i prilika da se... Promenio se. Prošli saziv parlamenta nije imao ni jednog čoveka koji je bio protiv Evropske unije i eurointegracija. Da, da. Sad imamo i euroskeptike i ljude koji su kategorično protiv Evropske integracija. Promenio se sastav Srpskog parlamenta. Možda je sad prilika za bolju saradnju. Šta se desilo sa atlantskom idejom u Srbiji? Čak i Vojislav Koštunica u svom govoru na inauguraciji kao predsjednik vlade govorio je 2004. godine o euroatlantskim integracijama. Onda je neobjašnjivo ispalo ono atlantsko, govorio je o evropskim integracijama, izručivo je ljude Hagu pod pritiskom, Crna Gora se odcepila, Kosovo je postalo nezavisno i kao da je zaboravljen taj atlantski deo nada posle 5. oktobra. Zašto Atlantski savjet ne reklamira malo NATO pakt, i to niko ne sme da kaže da je za NATO pakt. Ja ne znam kakva je ova atmosfera. Pa dobro, moram da priznam da zagovornici ideje ujedinjenja sa Rusijom ili saradnje bliže sa Rusijom su mnogo više prisutni u medijima. Mi koji zagovaramo drugu priču... Samo jedna žena ovde sme da kaže da je za NATO i morala da dobije policijsku pratnju kad izlazi u grad. Moje iskustvo na RTS-u sam izjavio, nisam izmislio, znači dao sam pravu informaciju da je Rusija učestvovala u glasanju za sankcije Jugoslaviju ono vreme, glasala je za sankcije. To je činjenica, nisam slagao. Nama su razbili prozor tu noć, ljudi koji smatraju da takve stvari ne smiju da se pričaju. Ja se zalažem za to da moramo da budemo realni. Znači u politici... Ljubavi nema, u politici su samo interesi, ne postoje stalni prijatelji, postoje samo stalni interesi. E sad, problem sa Srbijom je to što mi nemamo definisane nacionalne interese. Nešto je ličilo ono na crtanije koji su, nažalost, radili Poljaci nama, a Poljaci su radili za Francusku obaveštajnu službu, pa bi... i tu priču sklonio. Da bi na kraju bilo otkriveno da su nam načrtanije podmetnuli Englezi koji su nas i napali zbog načrtanija, zbog te velikosrpske politike koju su oni napisali. Da. Znači, problem nas Srba je u tome što mi nemamo definisane nacionalne interese. Evo, recimo, niko u Beogradu ne sme da kaže da je Rusija sa NATO-om potpisala možda i više sporazuma nego Srbije. Da. To je tačno i to je predsjednik Nikolić. Prvo je ušla Rusija u partnerstvo za mir, pa tek Srbije. Tako je, i to 10 godina pre nas je ušla Rusija u partnerstvo za mir. Rusi imaju najveću delegaciju u Briselu. Oni sjajno sarađuju s NATO-om do Krima. Znači, fenomenalno imaju zajedničke vojne vežbe. Vežbaju protiv pirata sa NATO-om na raznim okeanima. Znači, saradnja savršena. Rusi su potpisali ugovor o Sofi. To je drvlje i kamenje bilo. Ovdje je Koštunicinu vladu, gubitak suvereniteta. Da su prodali zemlju NATO-u, da će NATO trupe da okupiraju Srbiju. Taj ugovor su Rusi pre Srbije potpisali sa NATO-om 6 godina ranije. Ako su Rusi to uradili, a nisu izgubili suverenitet, zašto onda napadaju srpske... Za vreme rata u Afganistanu Rusi su svoje aerodrome prepustili Amerikancima da transportuju trupe koje su učestvovali u ratu u Afganistanu. Upravo zbog toga su to i zaključili. Pustili su Amerikancima da mogu da prelaze preko ruske teritorije sa svim pravima, apsolutno istim koje su i naši potpisali sa njim. No, opet se vraćam na stalne srpske interese. Ja mislim, a to je i ova vlada izjavila, da je glavni srpski interes, to je ekonomija i standard ljudi. Znači,
Mi moramo da vodimo računa o ekonomiji, o, vi ste pomenuli, investicijama, ko će da dolazi, ko će da finansira te investicije. Ja sam skoro imao u rukama jedan izveštaj Narodne banke Srbije, gde postoji vrlo precizno ko je koliko uložio. I kad sve to pogledamo, 95% ide na zapad, 5% ide Kina, Rusija, 4 stuba ovoga. Ljudi su bili šokirani kad su otkrili da Kinezi izvoze u Srbiju 1.800.000.000 evra. Sada je izvoz Srbije u Kinu povećan na 20 miliona, a čitavu jednu deceniju, možda i više, je bio jedan jedini milion koji smo mi ostvarivali izvozeći u Kinu. Donacije iz Kine u Srbiji su ravne nula. Dinara, evra, dolara. No, ne treba im zamerati zbog toga. Treba pokušati svuda uzeti. Ali ako merimo odavde 95%, odavde 5%, pa onda nekako da budemo moramo precizni. Da se usmerimo. Izvoz u Europsku uniju je 60% našeg celokupnog izvoza. Ja se izvinjam, ja govorim o donacijama, sponzorstvima i investicijama. Od Rusije donacije nula. Nula. Naravno da nisam protiv Rusa, ja obožavam rusku književnost, Sloveni smo iste vere, sve je to divno. Međutim, mora da nam bude jasno otkuda smo mi Rusima toliko važni. Rusija je uvijek bila imperijalna sila, kao što je i američka i ostali. I Rusija, jedan od svojih glavnih ciljeva, ima osvajanje Bosfora i Dardanela. To je, znači, oni to od Turaka ne mogu da dobiju dobrom voljom, znači to treba osvojiti. Veliki udarac je nanet Rusiji ulaskom Bugarske i Rumunije u NATO, koje se graniče sa Rusijom. Govorilo se da bi i nas primili u Europsku uniju davno da se graničimo s Rusijom. Da, verovatno. Znači, problem Rusije... Ne bi tražili da ispunjamo nikakve članove, klauzule, ništa. Rusija je očekivala od Bugarske, i to imamo u istoriji, toliko primjera, recimo, evo, odmah se vratim na Prvi svjetski rat. Rusi nude Bugarima Makedoniju na uštrb Srba, ne bili od Bugara nude dobili... Nude su ceo 19. vek. Tako je, Burgas i ove ostale luke, odakle bi mogli da napadnu Istanbul. Znači, to je interes ruski i to je normalno. Spremni su da žrtvuju komad Srbije, obećavajući Srbiji da će da dobiju Bosnu i Hercegovinu, Dalmaciju, ali to je sve u vazduhu da bi Srbi, na čelu sa Nikolom Pašićem, otkrili da su već potpisali ugovor sa Italijanima kojima to isto daju. Mislim na Dalmaciju. Izvinite, ko im daje? Ko im daje Italijanima Dalmaciju? Londonski sporazum. A ko stoje iza Londonskog? Velika Britanija, Francuzi, Rusi. Pre svega Velika Britanija i Francuska, a indirektno i Rusija. I Rusija. Ali dobro. Da. U svim tim pregovorima, znači, vrši se trgovina jedna, najobičnija. Tu su se Pašić i cela vlada i regent borili kao lavovi da zaštite interes Srbije. 21. vek. E, ja bih samo jednu stvar tu rekao. Da istrguju za Srbiju najbolju moguću varijantu. Želja mi je i ideja da Srbija u svakoj varijanti i sa Rusima i sa Amerikancima, poštujući svoj nacionalni interes, istrguje najbolje moguće za nas i našu decu. Eto, to je smisla. Ja mislim da je dobro što je u Srbiji prevladila realistična politika. U vreme Slobodana Miloševića Rusi su nas preprodavali zapadu, a od 5. oktobra pokušavamo da se sami prodamo. To je veliki napredak. Samo što u vreme Slobodana Miloševića Rusijom je vladao Jeljcin, koji je prodavao i Rusiju. Ne treba zaboraviti da je to Rusija koja se povukla iz Ukrajine, iz Kazahstana, koja je digla ruke od sebe. Pa ako je digla od sebe, naravno će dići i od nas. Naprosto, jedna korumpirana elita je vladala u tom trenutku Rusijom, koja je samo mislila o sebi. A kad se radi o donacijama, činjenica je da nam sa zapada dolaze donacije, ali činjenica je da nijedna bomba na Srbiju nije pala iz Rusije, nijedna bomba iz Kine nije pala. I bez obzira na donacije zapada, s te strane smo bili izloženi agresiji. Isto tako, činjenica da nam Zapad radi protiv Republike Srpske, odnosno pokušavaju da centralizuju Bosnu i Hercegovinu i svedu Republiku Srpsku sa države na administrativni entitet. Činjenica da nam otimaju Kosovo i Metohiju. Znači, modaliteti saradnje i suprotstavljanja su različiti. Činjenica je da Zapad najbogatiji i da ekonomski i da
dalje dominira Evropom. Da nam sa zapada stižu nove tehnologije, kredici, strane investicije. Da rade protiv naših nacionalnih interesa na mnogim poljima. I sad je mudrost nekako sačuvati ekonomsku saradnju sa zapadom, ublažiti pritiske koje odatle dolaze, ali ipak jačati saradnju s Rusijom i Kinom, jer nije sve u donacijama. Srbi se u 19. veku i polovini 20. veka nisu plašili od zapada. Kako je u Srbiji se pojavio panični strah od zapada? Titova Jugoslavija ni najmanje nije bila srpska. Ona je bila verovatno više antisrpska država nego Otomansko carstvo, jer Otomansko carstvo nas je okupiralo, a Titova Jugoslavija nam stvarala lažne nacije, razarala srpsko etničko biće. A kad se radi o odnosu prema zapadu, Srbi su u 19. veku bili prilično pragmatični. Nije se tu radilo ni o filijama, ni o fobijama, ni o ljubavi prema zapadu i o mržnji, ni o ljubavi prema Rusiji, ni o mržnji, već o zaštiti nacionalnih interesa. Treba i danas tako postupati. Ja lično mogu da budem rusofil kao Dragomir Anđelković, jer ja Rusiju volim, a kad pričamo o geopolitičkim interesima, onda gledamo šta je za Srbiju dobro, a šta je loše. A meni se nekako čini da je loše kad neko proba da nam uzme deo teritorije ili kad neko proba da uguši Republiku Srpsku. Možda grešim, ali za mene je to prilično loša stvar. I onda je normalno da protiv takvih postupaka tražimo podršku gde možemo da je nađemo. Kad bi nam podršku pružila Amerika, ja bih bio vrlo srećan da sarađujemo maksimalno sa Amerikom. Ali kako stvari stoje, ona nam ne pruža podršku, već radi protiv naših nacionalnih interesa, a podršku kakvu takvu dobijamo od Rusije, Kine i nekih drugih van evropskih država. Prilikom propasti Turske u Evropi od 1683. To se istorijskoj nauci zove istočno pitanje. To je opadanje i propast Turskog carstva u Evropi, jer je Turska bila kao ona u Ezopovnoj basni ćosava ptica, koja je, kako kaže Ezop, od svake ptice uzela po pero i kad je došla na sabor ptica, jedna ptica primeti i uzme svoje pero, druga, treća, u njej ništa nije ostalo. To je Turska u vreme stvaranja modernih nacija. Ona je postala relikt u Evropi, a došla je do Beča. I onda je došlo do oslobađanja nacionalnih revolucija, modernih ujedinjenja ovih naroda. I tu su se druge velike sile postavile na različite načine. Rusija je najviše pomagala oslobodilačke pokrete Srba, Grka, Bugara, Rumuna, Jermena, a neke druge sile, recimo Francuska, nije imala ništa protiv. Engleska je kočila. Zašto? Jer je Engleska smatrala da bez obzira kako budu uređene sutradan, ujedinjene, moderne, nacionalne države, Jermenije, Srbije, Bugarske, Grčke i tako, da će one, zbog elemenata dugog trajanja, koje je spomenuo kolega Anđelković, a to su pravoslavlje, slovenstvo, istorijska pomoć od Rusije, biti proruske. I Engleska je kočila, gledala sa skepsom. I sa te strane... Bolje da ostanu po Turskom nego da ih preuzmu Rusi. Na neki način, bolesti na Bosforu. Ali samo da kažem, ovo je tačno što ste rekli. Rusija je težila Carigradu, tada. To je sad je drugo vreme. I sad teži, verujem. Pa, sad je to jedno malo drugo pitanje. Ona je težila Bosforu i Dardanelima da crkvu Svetu Sofiju povrati kao vaseljensku pravoslavnu crkvu. Kao Treći Rim. I onda je gledala, tačno, Moskva je Treći Rim, jer je vizantijska princeza Sofija Paleolog se posle pada Carigrada udala za Ivana Trećeg i onda je Moskva postala Treći Rim, a Četvrtog neće biti. I oni su težili i simbolički da zaokruže tu imperijalnu kategoriju. I naravno, geografski je Bugarska bliža Carigradu i Grčka i uvek su ka Bugarskoj bile usperene veće aspiracije kao placdarmu za osvajanje Carigrada. Ali to ne znači da Srbi nisu bili takođe miljenici ruske politike i mi kao i god smo rat vodili od 17. veka pa nadalje, uvek su Rusi bili uz nas. Recimo, Cetinje je dva puta pregaženo od Omer Paše Latasa i Rusi su vraćali status quo. Mi smo izgubili rat 1876. posle jedine pobede na Šumatovcu. Evo, ko ide u kafanu Šumatovac, da znam da je to bila jedina pobeda Kneževine Srbije u ratu sa Turskom 1876. I kad smo poraženi kod Đunisa, kad su Turci krenuli ka Beogradu, odmah Rusija je težila status quo. Znači, kao moderni Izrael. Izrael uvijek ima podršku Amerike. Tako je srpski faktor imao kao mačka devet života. Kad god bi loše krenulo u ratovima sa nama, Rusija je vraćala status quo. A kada bi pobeđivali i kada je Rusija za godinu dana ušla u rat, kada je izbio Bugarski ustanak, ušla je i Rumunija, onda smo mi tek sa zakašnjenjem, kad je pala Plevna i kad su Rusi došli do Carigrada, faktički, onda smo mi ušli i tad je sklopljen San Stefanski ugovor i tako dalje. Tako da, a da opet nije bilo ruske armije, mi ne bi mogli
dobiti taj rat, ne bi mogli ući u Niš, Pirot, Franje, Leskovac i tako da. Tako da moramo budemo da doziramo. Austro-Ugarska je težila u lokalnom ratu. Ona je želila da udavi Srbiju u lokalnom ratu. 50 miliona Austro-Ugara proti 4 miliona Srbijanaca. Znamo, sve to znamo. A Rusija je ušla nepripremljena u svetski rat zbog nas. Izgubila dinastiju. Izgubila dinastiju i srušena je kruna, jer su oni bili u teškoj krizi posle poraza. Spremala se Rusija za rat dugo. Rusija je odugovlačila rat i u svim krizama, marokanskoj krizi, bosansko-hercegovačkoj krizi, italijansko-turskom ratu, Rusija je kalkulisala. Kalkulisale su i druge velike sile. A samo ovo da kažemo, je jako važno, ko je odgovoran za svetski rat? To vam je kao u košarci, kad neka ekipa, najbolji igrač ima 4 lične. Protivnička ekipa ide na njega, on se sklanja, neće da napravi ličnu zbog jednog koša, jer je on mnogo važan igrač. Nemačka i Austro-Ugarska su išli na svetski rat. Oni su išli na svetski rat. A sile Antante su dugovlačile. Preko Srba stalno su pravile krize na Balkanu. 1908. 1909. Bosansko-Hercegovačka kriza. 1912. kad su zabranili Srbiji izlaz na more i tako dalje. Zašto su išli na Srbiju? Hrvati su bili deo Austro-Ugare. Oni su bili deo Austro-Ugarske imperije. Vrlo pokorni vojnici. Zašto su išli na Srbe? Zbog Velike Britanije. Velika Britanija je bila treći neiskreni pridruženi saveznik Antante. I ona nije bila spremna da uđe u svetski rat zbog Srba. Kad god je samo Francuska bila u pitanju, kao i prva i druga marokanska kriza, 1906. i 1911. Britanija je dala maksimalnu pomoć Francuskoj i Nemačka je se izvlačila. Cilj Nemačke, na osnovu Schumann-Moltkeovog plana, što kolega Anđelković sigurno zna, je bila da za 6 nedelja munjevito porazi Francusku i prebaci trupe i tuče se sa Rusijom. Suština je ne uvući u rat Veliku Britaniju. I zato su Nemci stalno i Austro-Ugari išli na Srbe, jer su znali da Britanci su izrazito nenaklonjeni Srbima. Kad je bio atentat 1914. britanske novine su pisale, francuske su kalkulisale, nisu želele rata, ali su davale podrške Srbima, također i Rusija. Britanija kaže da je Srbija jedno ostrvo da se izvede na Atlantik i da se potopi. Dakle, nama englesko društvo nije bilo naklonjeno iz više razloga, a jedan je i rivalitet, što je rekao kolega Anđelković, savršeno pravilno, da oni nas elementima dugog trajanja. Jer možemo vi i ja, sada uzmemo englesku zastavu, da odemo u Ameriku, da kažemo bio je tamo Pupin, ne znam, Tesla, sve to lepo. Ali oni će elementima dugog trajanja da kažu Srbi su Sloveni, Srbi su pravoslavni. Nije poenta, ja nisam Engleze pominjao u ovoj priči. Ja sam hteo samo da vam kažem da Rusi od nas traže posle Kolubarske bitke da naša vojska u ritama, bez municije, bez ičega, nastavi preko Save da goni Austro-Ugare. To je tačno. To su tražili i zapadni saveznici. To je tačno. Rusi nam traže. Ali kako nam Rusi traže? Ako, no, no. Ako to ne uradite, a Pašić kaže nemamo, nemamo s čime, ljudstvo umorno, ranjeno, izbezumljeno, nema hrane, nema municije. E, kaže, nema pomoći. Nema više municije, nema, jer samo su municiju slali. To što je bilo. Ali ako posmatramo svaki događaj kroz istoriju kad smo mi profitirali, Rusi su bili ti koji su nam najviše pomogli. Znači, mogli su više, ali su nam najviše. U prvom srpskom ustanku, čija vojska je bila... Ali mi smo očekivali da nas Rusi brane. Karadžuđe to očekivo, a umalo Moskva nije pala pod Napoleon. Napoleon je ulazi u Moskvu. Mi očekujemo da Rusi budu veći Srbi od Srba i da žrtvuju sebe radi nas. To je rekao prethodni ruski ambasador u Beogradu. Nije realno. Zašto on da bude veći Srbin od nas? Znači, kad posmatramo kroz istoriju, Rusija nam je uvek pomagala, nekad nedovoljno, ali nam je pomagala. Nikada nije radila protiv nas u smislu da izvrši agresiju na Srbiju, da ruska vojska dođe ovde kao okupator. Ne mislim na Sovjetski savez i onaj komunistički period, jer ta država je najveće zlo učinila baš ruskom narodu. Ono što su titoisti radili ovde, to su bolševici uradili u Rusiji, rasparčali ruske zemlje, stvorili nove nacije. Ali ako posmatramo istorijsku neki period od stvaranja moderne države na teritoriji poduravskih srpskih zemalja, znači ovde gde smo mi u Srbiji, od 1804. do danas najveći su podršku imali od Rusa. Često nedovoljnu, ali logično je da oni vole sebe više nego nas. Vratimo se na današnju Srbiju. Smatra se da pored visoke politike koja preti Srbiji i koja ugrožava stabilnost, da je Srbija razorana iznutra, delovanjem raznih verskih sekti. Mi otkrijemo poslije nekih velikih špijunskih afera da je šef krizne grupe u Srbiji, James Lyon, došao ovdje sa Krešimirom Ćosićem, košarkašom, da širi mormonsku vezu. Kad je sa generalom Perišićem uhapšen
šef CIA za Balkan, John Neighbor, mi smo otkrili da on još u Jugoslaviji bio u Slavoniji, širio neku misionarsku crkvenu veru, da imao neke sekte u Osijeku, u Beogradu. Čemu se to radi? Šta stoji iza sekti koje razaraju naše nacionalno biće? Specifičnost današnjih sekti je u tome da ne postoji front između tradicionalne religije, tradicionalne kulture i onoga što sekte nude. To je bilo nekad, to su bili jeretički pravci, taj princip sekare, znači pravci koji su se odvajali od tradicionalnih religija. Danas imamo organizacije sektnog karaktera koje su u našem sistemu vrednosti, obično tamo gde pokrivaju one krizne oblasti društva, gde društvo ne izlazi na kraj sa trenutnim problemima. Bilo da su to problemi zaposlenosti, zdravlja, problemi mladih, starih, problemi usamljenosti i sl. Pristup je koncipiran tako da se prilazi sa namerom da se nekom pomogne. Mi smo tu da vama pomognemo. I stoga ljudi zaista neki put sa više ili manje neopreznosti... Znači, ljudi koji su preveli razne vlasti, od komunista, Slobodana Miloševića, demokrata posle 5. oktobra, su veoma lak plen raznih sekti koji im obećavaju pomoć, školovanje, čak i finansijsku pomoć. Nije stvar od juče i prekjuče. Ovo je stanje kako jeste danas. Nekad su sekte bile, da kažemo, uslovno rečeno sa one strane fronta, tako da smo ih mogli i uočiti. One su isključivale mogućnost da budemo u svojoj tradicionalnoj veri, religiji i da budemo sa njima. Smatralo se da je pravoslavlje, rimokatolicizam, islam, tradicionalne religije da su prevaziđene, te zato treba pristupiti njima. Citati njihovih knjiga govore da se kaže, na primjer, da je Gospod Isus Hrist sa kojima neki avatari današnjice stupaju u kontakt, da se on prosto čudi ljudima koji misle da je on jedini put, istina i život. On jeste to, ali nije jedini. Znači, ukoliko vam ta vrsta učenja, doktrine ne odgovara, krenite sa mnom. To je otprilike poenta. Ako dozvolite, cela stvar, a bitna je, nastala je pre 130 godina, krajem 19. veka u Čikagu, gde je bio svereligijski kongres i gde je ključno slovo imao Svami Vivekananda, znači jedan indijski guru, gde je rekao da je poenta buduće religije i pristupa religioznosti otvorenost, tolerancija. On je rekao da je on ulazi u džamije, crkve, da je za njega sve to Božje delo i da smo svi mi Božja deca. Nije došlo do povećanja tolerancije između autentičnih religija, nego je došlo do stapanja religioznosti u jedno. New Age danas, kao rezultat, konsekventno, imamo četiri perioda u kojem je prvo izbačena crkva i crkvenost, gde je kao poželjno prisustvo jeste svetih otaca iz svake religije, znači Hristos može, crkva ne može. Pa je onda u nekoj drugoj sljedećoj fazi rečeno Bog može, ali Hristos ne. Potiskuje se Hristos. Zatim je rečeno... Govori se da su crkve krive za ove balkanske ratove, da su nas religije... podelilo je, da su nas upropastile, da je ovo na Balkanu 90. bio jedini verski rat u istoriji čovečanstva koji su vodili nevernici, nekršteni i stižu nam sa zapada nove tolerantne ideje da budemo kao američko društvo. Šta se krije iza te takve tolerancije? Znači, izbacili smo crkvu, izbacili smo Gospoda, izbacili smo Boga, i onda kaže religija ne, ali duhovnost da. Onda smo dobili jednu kompletnu religijsku priču u kojoj je duhovnost bitna i u kojoj se sprovodi duhovnost. Jedan apsolutni individualizam u pristupu veri i mogućnost da svako veru doživljava na način koji mu odgovara. Religijski surogati su došli na nivo tradicionalnih religija. Jeresi ne postoje. E sad,
Znači, sve je dozvoljeno. Svetootačko predanje, svetootačko pouke je bačeno pod noge, a tehnike i nove metode ovih novih grupacija su stavljene u istu ravan. Svaki neškolovani primitivac postaje mesija. On pravi neku sektu u svojoj kućnoj radnosti, a posle se iznenadimo kad na svakom koraku u Srbiji se dešava sve više stravičnih ubistava, užasa i uvek je neka religijska pozadina. Govori se da je to deo sekte. Mi smo imali slučaj koji je alarmirao Srbiju možda više nego sve ove promašene politike, opasnosti pred kojima je Srbija. To je slučaj ubistva pevačice Jelene Marjanović. Kad otkrivamo neku čudnu porodicu, otkrivamo čudnu svekrvu, čudnog svekra, muža koji se čudno oblače, koji izazivaju podozrenje komšiluka i javnosti. Mi nemamo odgovor na ta pitanja. Nije bilo prilike da se o tome govori celovito. Znači, priče su pričane onoliko koliko su bile interesantne, koliko su bile komercijalne, spektakularne, a ne sa svojom pozadinom. Zato se i dešava ova priča ispričana do pola, ostaće samo u tragovima i ostaće samo kao nešto čega će se ljudi plašiti. Taj strah će biti apstraktan, a ne konkretan, ne sa nekim poukama i porukama kako iz te situacije izlaziti. To je jedan nivo priče, ono što zovemo domaća radinost, a imamo priče koje su mnogo ozbiljnije, koje su, dakle, da je reč o organizacijama međunarodnog karaktera, da imamo strogu hijerarhiju, da imamo misiju po celom svetu i na kraju krajeva u kontekstu emisije da imamo i sekte kao instrument političke radikalizacije, pa i izazivanja negde i nemira, sukoba, kriza po određenim područjima. Srbija nije jedina u svemu tome. Ono što je naš hendikep u svemu tome, što nas faktički ima malo i što je nama više nego možda nekim drugim nacijama koji su brojnije, potrebni standardi kulturni, kulturološki, verski, ne iz nekog ispoljavanja neke isključivosti, ali prosto da znamo da se postavimo u određenim situacijama i da prepoznajemo takve, da kažemo, manipulacije ili podvale. Često kažem ljudima na nekim neposrednim predavanjima, ukoliko vam neko priđe da vam pomogne, a oni su tu uvek da nam pomognu, ukoliko dođete do ključnih reči kao što je iniciranje, isceljenje, bogopoznanje, prosvetljenje i spasenje, postavite pitanje na osnovu čega dotični pomagač, terapeut, coach ili već ko treći, sa koje strane i sa kog aspekta i sa kojim kompetencijama vam nudi to? Ali ljudi obično hoće jednostavne odgovore na komplikovana i nerešiva pitanja svog života. Zato nasedaju pred lažnim prorocima, od političara do izmišljenih verskih vođa, ljudi koji će im upropastiti život. Problem ne bi bio, ja kažem, neka bude religija ili pseudo-religioznost, pseudo-duhovnost, neka bude na individualnom nivou. Ali ako nemamo misionaranje, međutim, mi danas imamo misionaranje uveliko i ne možemo ni znati. Danas je to možda... A ko se danas bori protiv verskih sekti? S jedne strane, pravoslavna crkva koja ima svoje timove, veroučitelje, napisane su i neke knjige i ti si bio čovjek u ime policije koji se borio protiv verskih sekti i njihovog razornog delovanja koje je često imalo elemente tragedije. U sred akcije Sablja, posle ubistva premijera Đinđića, ti se našao u epicentru zbivanja kad je u Belom Potoku, na periferiji Beograda, jedna sekta upropastila živote svih komšija i oni su sami hteli da reše i zapali su kuću gde se odigravali ti obredi, a tebi nisu dozvolili da bilo šta predodaš. U jedno vreme sistem vas promoviše i vi postanete zaista upitani i dobijete tu poziciju da budete upitani za određenu vrstu problematike. Onda dođe vreme kad vi opet svedočite kao profesionalac o tim problemima,
ali nemate adekvatan odgovor države. Odgovor države nije samo odgovor policije. Policija ide više puta, zahvaljujući poverenju svojih neposrednih starešina iz kriminalističke policije UKP Beograd. Mi smo pratili situaciju par godina i išli u vreme Sablje, pošto je već sve kipelo i pošto je dosta bilo turbulentno tih dana i meseci, trebalo je da jednostavno uđemo u vremenu proširenih policijskih ovlašćenja, da uđemo u tu kuću i da vidimo šta se tamo dešava i da vidimo ono što smo znali, to su operativne informacije. Ovo je drugo kad vi uđete i možete neke stvari da fiksirate tragove. Radi se o sekti koja je nastala u Indiji, koju je vodio jedan hipnoterapeut i koja je imala globalni plan za ceo svet. Plan se sastoji, suština se sastoji u tome u očišćenju planete od zločinaca. Ko je zločinac, to oni svojom percepcijom zaključuju, zato što su oni u neposrednom vezi sa Bogom, a preko njihovog glavnog gurua, koji se zove Jayant Bajaji Atavalaj. Početak procesa je bio 96. onda se koncentričnim krugovima širio po svetu. Tako je pretviđeno. Kod nas su došli... Koliko ljudi u Beogradu to prihvatilo? Prihvatilo je negde 30-40 ljudi je bilo onih koji su bili u kući ili koji su dolazili na seanse i koji su bili praktikanti tih duhovnih vežbi. Ono što je bilo opasno svemu tome jeste što su u toj literaturi postojali i upravo neposredne instrukcije vezane za, knjiga se zove Kshatra Dharma, znači uništenje zločinaca, gde su bili instruirani članovi da u određenom vremenu jedni će se baviti shodno kastama koje postoje u Indiji, neko će da bude Brahman, neko će da bude Vajšija, neko će da bude Kshatrija, neko Šudra. Kshatrije, zato se zove Kshatra Dharma, to su vojnici i policajci u njihovim redovima, u kastinskom smislu. 5% regrutovanih treba da bude u redovima Kshatrija i 5% da vrbuju iz redova državnih službenika. Čekaj, vi policajci niste smeli ništa da preduzmete, niste ni vreme Sablje mogli da iskoristite, da uđete u tu kuću i šta su onda uradile komšije? Ušle su unutra i sve to zapalo. Pa došlo je do nekog, ja ne znam da li su one zapalile, došlo je do nekog sukoba, oni su jednostavno... videli šta se dešava, šta je po sredi, prepoznali to. Jednostavno je došlo jedno veče do nekog problema, do nekih varnica. Na kraju kuća izgorela, tako da je akcija izostala, a cela priča je posle toga obnaradovana, ali ne mnogo, nego je vrh državni bio tek tada. Često su verske sekte stizale do vrha političkog odlučivanja u Srbiji. Mi ne možemo da zaboravimo vladavinu Joge Letača koja je iskoristila JUL i tadašnju političku histeriju da nametnu neke svoje ideje. A posle 5. oktobra sve je to bilo u znaku tolerantnog društva i često ste vi iz policije, iz crkve napadani kao fašisti koje se bore na taj stari, uskogruti način protiv raznih religioznih učenja koja su sva dopuštena. U vreme NATO agresije imali smo više skupova od pripadnika Joge Letača koji su tada pozivali vladu da uloži ne znam koje milione sredstava, da se pozove 1000 Joge Letača iz celog sveta koji bi koncentrisanom psihoenergijom uperenom na nebo izazivali strahove kod pilota NATO avijacije, to je bio deo strategije, tako da bi se zaštitila država. To bi sve bilo sad smešno, ali da to tada nije bilo istinito i da to o tome, da tu stvar nisu podržali akademici i intelektualci iz tog nekog kruga. Čak i u Generalštabu je postala grupa 69 koja je u rokljivim očima pretila da će obarati NATO avion. Ti si uvek bio atlantista, je li moguće u rokljivim očima oboriti NATO avione? Meni je laknulo kad sam čuo ovu priču. Očekivao sam da je NATO organizovao ove satanističke organizacije i ove Joge Letače, ali mi je sada mnogo lakše jer vidim da ovi satanisti dolaze iz
zemlje jedne od ova četiri stuba. Ovaj, tako da... Indija nije stuba. Imam potpuno... Nije surstani, kako ne? Indija nije. Indija nije stuba. Nije četiri stuba. Indija nije. Najavljivano je da je nastavljena ona vlast, Indija bi bila peti stub i crvena linija srpske politike. Mi smo 2003. znači to je posle 11. septembra imali situaciju, priliku na osnovu dokumenata koji smo imali, autentičnih dokumenata Sanatana, da jednostavno da se promovišemo kao zemlja koja je prevenirala neku terorističku organizaciju. Jer sve elemente, imamo plansku organizovanu delatnost, imamo ugrožavanje političkog poretka, imamo izazivanje straha kod naroda, imamo osvajanje vlasti na kraju. Znači imamo elemente koji su mogli da se prihvate u... A kolika je društvena opasnost od takvih zaluđenika? Govori se da je ipak to privatno ludilo koje može da dovede do posledica kao u ovom slučaju ove nesretne pevačice ili bilo je takvih ubistava sa religioznom pozorom u Srbiji i ranije. Stručnjaci za geopolitičku strategiju sigurno će prepoznati u ovome svemu jednu meku strategiju, znači oslabiti potencijalnu snagu, otpor budućeg, odnosno ciljnog naroda kroz ovakve stvari. Ukoliko se narod zaludi, kako je ste počeli emisiju, ukoliko narod nema neke orijentire, ukoliko ne zna kako da postupi, ukoliko ne zna šta brani, ali nisu krive sekte, krivi su oni koji odlučuju o nečem važnom u Srbiji, koji su dozvolili da ovde propadne svaki sistem vrednosti, to tako decenijama, da ne dođe do nikakve nacionalne obnove, kad su kompromitovane najveće srpske institucije, od Pravoslavne crkve, Akademije nauka, vojske, policije, političkog sistema, onda je normalno da ljudi u beznađu traže izlaz i kod vračara i kod raznih gurua, ko zna odakle dolaze. Što je priča mističnija, ljudi su ovako verni i lakše to prihvataju. Želeo bih da bude ovo i pouka ove emisije. Znači, mi ljudima koji su žrtve, koji su zavedeni u sekte, ne treba da prihvatamo drugačije osim kao žrtve, kao ljude koji su imali problem, koji su imali neku krizu životnu, porodičnu i koji su jednostavno bez... Koje su najdramatičnije situacije? To je jedna potpuno izvrnuta stvarnost. Ljudi pod opsesijom, pod narkoticima, u potpuno nervnom rastrojstvu, koji veruju u čuda. A Srbi su narod koji najviše veruje u čuda. Neka bude što biti ne može Njegoš napisati. I to tako kao stup srpske politike. Što nisam napisao da je to stup srpske politike, a ne Amerika, Rusija, Evropska unija, NATO. Neka bude što biti ne može je odnos da se pobedi nemoguća situacija. To je više izraz dinarskog tipa. Dinarski tip je, kao što je Cvić govorio i Dvorniković, nešto drugčiji od prevlađujućeg tipa u Srbiji. Dinarci prevlađuju Republici Srpskoj. Oni predvode, izvinite što ću reći, ali trenutno anti-NATO proteste u Crnoj Gori. To je jedna velika masa ljudi na koje se bacaju maltene bojni otrovi kojima se lome kukovi, o kojima ne izveštava televizija. Oni i dalje idu. I to je jedna snaga, i ja mislim da je dinarski tip, na kraju koji je malobrojan, ali koji je Srbima, Hrvatima donao ključne rezultate u rukometu, odbojici, vaterpolu i košarci. Da li ste ikada razmišljali da tako malo ljudi drže Srbiju, čak i Hrvatsku i te, u vrhu tih sportova? Znate, ajde, ja sam obišao celu Evropu i mi smo po najstasitiji, nisam bio u Skandinaviji i Britaniji, mi smo najstasitiji narod u Evropi, naročito dinarski tip. Tako da je to više vezano za dinarski tip, koji ne priznaje nikakvu silu. Znači, on jednostavno ide... Dražo, ti si istoričar. Zašto u Srbiji ta parola neka bude što ti ne može, još uvek je vladajuća? Pa i jeste i nije. Recimo, evo, pošto putujem u Grčkoj, u Francuskoj su ogromni sindikalni protesti. Veliko nezadovoljstvo naroda zbog, recimo, smanjenja plate sindikalnih prava. Srbiji... Kad je neko protestovao u Srbiji zbog smanjenja plate? Ovde su to oduševljeno dočekali. Ovde u Srbiji protestuju zbog neke svetske nepravde, protestuju zbog kosmičkih kretanja, ali o svoje plate
Niko nije pravio problem. Niko nije pravio problem i što je Srbija propala. Šta ima veze? Pritrpit ćemo malo da se očekava propadne Amerika. Da nismo takvi, da nekada možda iracionalno ne idemo u sukobe i protiv jačih i počinjemo neke stvari koje na izgled deluju neizvodljive, ne bi imali danas državu, ne bi bilo te Srbije. Jer kada smo dizali 1804. ustanak, malo kome je delovalo moguće da jedan mali narod se samo slobodi. To je normalno vreme, vreme bužarskih revolucija i Srbi su je prišljamčili na veliku francusku revoluciju. 500 godina su trpeli Turke. Da nije francuska revolucija, ne bi ni tad ustali. Pa i pre francuske revolucije smo mi imali serije ustanaka, velike ustanke, stvaranje malih srpskih država. Pa imali smo onu čuvenu teritoriju Jovana Nenada još u 16. veku kad su Srbi stvorili jednu zonu koja je nalik državi bila. Znači, borili smo se... A mi smo izbrisali da su 30 godina Turci bili isterani iz Srbije. Početkom 18. veka Austrija je stigla do Kosova. To je bilo u tri navrata, 1683. 1699. čuveni Karlovački mir, onda 1718. do 1742. Mislim, 25 godina Austrija vladala kao Nije bilo Turčina i 1789. 1793. mir u Jašiju. Iz tog perioda je ostalo u Srbiji, sve smo srušili. Ili su nam saveznici srušili, osim jedne kuće u Dušanovoj ulici, najstarija kuća u Beogradu zajedno sa onom u Gračaniću. Ali kada su Turci povratili Beograd, znači krajem 30. godina 18. veka, oni su sistematski minirali veliki deo austrijskih kuća. Nisu hteli da ostane ništa od evropskog Beograda. Tih nekoliko kuća na Dorćolu, od kojih je jedna ostala u cara Dušana, preživjela su jer su Turci tu smestili barut. Poslužile su im kao skladište, pa ih zato nisu uništili. Nismo mi to uništavali. Naprosto, turska politika je sistematski bila usmerena ka zatiranju nekih kulturoloških zapadnih obrazaca. Zauzmu grad, tako je bilo i sa Budimpeštom, kad je Budimpešta posle Velikog Bečkog rata oslobođena. Ona je delovala kao klasična orijentalna kasaba, jer su Turci sve uništili, jer su donosili svoj civilizacijski model. To je ozbiljna nacija sa ozbiljnom verskom i strateškom idejom. I od toga, i u tom pogledu treba ponešto i mi da naučimo. Tamo gde su Srbi, treba da bude nešto tipično srpsko. Mene duša zaboli kad prođem kroz našu lepu Šumadiju, pa ne nađem nijednu kuću u novije vreme sagrađenu u našem stilu, koja podsjeća na tradiciju. Ali to je manjak države koja se sistematski bavi svim onim stvarima koje su deo kulturno-identitetske politike, od arhitekture pa do prosvete. Ti si, Dražo, odrastao u Sovjetskom savezu. I od tebe se mogu očekivati da ćeš biti najveći zapadnjak u Srbiji. Koji je to video iza koga nema tajne šta se u Moskvi kuva? Ajde ovi lakoverni Srbi koji nisu videli ni Sovjetski savez, ni Sibir, ni Moskvu, ni tu vrstu despotije koju mi oduševljeno pozdravljamo, a ti si tamo u najgorim vremenima odrasta. Zašto nisi velegrađanin? Zašto nisi eurofanatik? Eurojanjičar? Mogli su da te tamo daju ti neke silne pare? Pa zato što gledam šta najviše... Čekaj, tebe Rusi plaćaju da budeš proruski? Nažalost, Rusi nikoga ne plaćaju. Rusi smatraju da se sve radi na osnovu entuzijazma. Kad se radi o nama, to donekle i funkcioniše. Kaže Rusi, što da vas plaćamo kad nas volite i bez para? Doduše, ne možemo da ih, kakvi god bili, ne možemo da ih i ne volimo s obzirom šta nam Zapad sve radi. Kojim slučajem da nam Zapad ne otima Kosovo ili ne ruši ovo malo države što nam je ostalo, možda bi imali drugačiji odnos. Ali ovako šta ćemo? Moramo da budemo i veći rusofili možda nego što bi bili. A kad se radi o Zapadu i zapadnoj kulturi, mi nekad zaboravljamo da je nama u velikoj meri Evropa dolazila baš preko Rusije. A i dovoljno je da prošetamo Kneza Miloša ulicom pa da pogledamo te lepe zgrade koje su sagradile ruske arhitekte posle Prvog svetskog rata, odnosno revolucije. Ne treba zaboraviti da je Rusija dubinski u mnogim sferama bila evropeizirana od vladavine Petra I. Pogledajte ruski balet.
pogledajte rusko pozorište, pogledajte rusku književnost na nekim modelima koji su kao i zapadni, ali u 19. veku Rusija je u tim sferama bila znatno iznad zapada. Kad sam pitao Mihaila Gorbačova što nam nisu pomogli 1990. godine, on je rekao da mu nije pao na pamet da pomogne ludim Srbima, jer su zbog njih Rusi izgubili na početku 20. veka svoju državu i da ne može da se načudi nama Srbima što su za svoj svetionik izabrali najveći poraz u istoriji, kosovski boj, mada istoričari još uvek se dvoume da li to bio poraz ili pobeda. Nerešeno. A pošto je nas manje, Rusi su imali pobednički mit, mit Petra Velikog, da će ruske sirovine i nemačka tehnologija vladati svetom. I on je sa Helmutom Kohlom srušio Berlinski zid čak i bez najave Amerikancima i upropastio svoju zemlju. Pa onda ko je lud? Da li mi Srbi koji smo se ipak kako tako opirali i pokušavali da spasemo i koliko je moguće u Bosni i Hercegovini srpskih zemalja, znači Republiku Srpsku, probali smo nešto da uradimo i s Kosovom. Ipak nismo digli tih 90. godina ruke pa rekli ajde raskomadajte nam prostor. Ili je lud taj Gorbačov koji je uspeo ono što ni Hitler ni Napoleon nisu, da potpuno raskomada istorijsku Rusiju, da dovede do toga da majka ruskih zemalja, Ukrajina, izađe iz ruske državno-političke sfere, a sad sve više i civilizacijske, da da Srednju Aziju u koju su Rusi doneli civilizaciju, da se povuče sa Kaukaza, pa to ja mislim da ne bi uradio što su uradili Gorbačov i Jelcin, ni oni lažni vladari ruski, Dmitri i ostali koje su Poljaci probali u smutno vreme da instaliraju. Pa da su oni zavladali Rusijom, pa ne bi zapalili Rusiju, probali bi nešto od nje da urade, a ti takozvani ruski Rusi, jer ja mislim da su oni samo možda po poreklu Rusija, ali po ideji koja ih vodila nisu, Jelcin i Gorbačov su uradili. A da li postoji u Srbiji još eurofanatika, eurojaničara, ili Srbija kao i sve evropske zemlje sve više ide u evroskepticizam? Ja mislim da smo mi prilično i živjeli tu fazu eurofanatizma, makar kad se radi o vlasti. Čini mi se da je vlast danas pre eurorealistična, gleda koliko može da dobije koristi od Evropske unije, odnosno da otkloni štetu. Ne verujem ja da čak i naši političari kad toliko pričaju o Evropskoj uniji uistinu to sve misle, već pokušavaju da malo amortizuju stvari, da ne doživimo neku novu narandžastu revoluciju i da nemamo problema sa te strane, dok god se još svet malo ne promeni i mi ne ojačamo, ne stvorimo alternative. Znači, mislim da je doba eurofanatizma prošlo, osim kod nekih koji od toga žive, koji udaraju u doboš eurofanatizma da bi izvukli neku korist, ali mislim da oni često prave... Je te bi neko ponudio da radiš za Evropu, da pričaš o stravičnim iskustvima koje si imao kao dete u Sovjetskom savezu? Ali ja sam imao divne iskustva u Sovjetskom savezu, jer možda sam kao dete drugačije gledao na stvari. Koji odnos bio je predstavnik progresa, ipak je jedna privilegovana klasa, ali naši su Srbi učestvovali u pljačkanju Sovjetskog saveza. Kada je krenula... Jer su bili zapad za Ruse. Bili su posrednici među stranih kompanija sa zapada i Rusije. Kada je krenula ta divlja tranzicija 90. godina, u istinu pljačkao je ko je stigao po Rusiji. Pa čak i Srbi su pljačkali Rusiji. Takav je ambijent bio. Čak i Srbi koji obično to nisu tad radili za svoj račun, već za račun stranih kompanija, pa im je pripadao procenat. Ali tu se radi o biznisu koji ne zna za nacionalnost i vrlo često ne zna ni za moral. U krajnjoj liniji i Srbi su pljačkali Srbiju. Ti koji su mogli to da urade tokom naše divlje tranzicije, otimali su šta su stigli. Tako da pre bi tu govorio o moralnim karakteristikama nego o etničkim kriterijuma i poreklu. Ti si bio predsjednik Atlantskog saveza koji je trebao da proda vojnu imovinu pokojne JNA. Govorilo se da se radi o 10 milijardi dolara, evra, 100 milijardi. Tad su izbili prvi sukobi među ljudima koji su srušili Miloševića i od toga, uglavnom, osim jedne kasarne koja je ustupila mesta jednom stambenom bloku, nije urađeno ništa. To je bila ideja, ne bi ja to vezivao za Atlantski savet, bio je ministar gospodin Davinić, ali pre njega, dok je gospodin Tadić bio ministar odbrane,
sazrela je ideja da se napravi jedan fond da bi novac iz prodaje vojne imovine poslužio za naoružanje, za gradnju stanova, falilo je 15 i nešto hiljada stanova, falilo je oružje, ako što fali i danas, nove tehnologije i tako dalje. Ta ideja je bila sjajna jer Ministarstvo odbrane nije pravno lice, nije moglo da posluje. Onda ministarstvo trebalo je da osnuje taj fond koji bi poslovao. Nije bila ideja da se prodaje sve, da se izdaje u zakup, tipa veliki na Dunavu ovi rezervoari nafte, gde cena izdavanja je cena na berzi. Iz te priče bilo je ideja puno, 10 milijardi moguće, možda manje. Ništa nije uradio taj fond, iz prostog razloga... Najlepše zgrade po srpskim gradovima, to su domovi, JNA, to su uglavnom sad ruševine, nije se znalo čije, pali su krovovi, u 2-3 grada lokalna samouprava je uzela to, sredila, napravila neke kulturne centre, bioskope, kafiće, negde tržne centre. Tad je bila Srbija i Crna Gora, postoji jedan upravni odbor sastavljen od srpskih predstavnika, crnogorskih, bio je važan konsenzus. Crnogorci su prodali neki 15 lokacija, možda i manje, ali mislim da su zaradili negde 15 miliona u toj prodaji, iz čega su oni pametno isfinansirali socijalni program. Smanjivanje vojske, smanjenje na neki 2000 ljudi, ostali su dobili otpremnine i Crnogorci su ipak imali neku korist. Kod nas Dinkić nije mogao da dozvoli uopšte da se bilo šta radi bez njega. On je htio da njegov čovek, Aleksandar Radović, prvi poreznik Srbije, da on prodaje vojnu imovinu i ti si sklonjen, jer iza tebe niko nije stajao. Ko je stajao iza tebe? NATO pakt samo, niko više. Moja mama je stajala, ali nije bilo ideje. Dinkić je sve učinio da spreči prodaju. Pa je onda instrumentalizovao strane diplomatske krugove. Mi smo imali sastanak pre ono što smo otvorili fond, gde smo morali da ubeđujemo strance da to nije priča gde će Srbija tajno da se naoruža ne znam kakvim naoružanjem iz Rusije ili ne znam ovoga ili onoga. To je bila igranka, samo da se on umetnu u tu priču. Mogu sad da pričam, on više nije funkcioner, pa onda da bi kontrolisao celu priču i prodaju. Ja kao direktor fonda nisam mogao da kontrolišem, nego upravni odbor. On je odlučivao prodaj, nije mogao direktor ništa da odluči. Znači, upravni odbor da je bio ministar odbrane, načelnik generalštaba, nažalost dva predstavnika Dinkića, dva Crnogorca i ne znam ko je bio još jedan. I on je o svemu odlučivao i Dinkić je blokirao prodaju. Nažalost, nismo uspjeli ništa od te imovine da pretvorimo neki novac u korist za vojsku jedino i za državu. Jedino od kasarne na Banjici nastao je jedan komplek za stanove. Ali svuda su te kasarne, ruine, to je užas na što se pretvorila hrabra JNA koja je bila kao 405. armija. Osnivanje fonda je došlo u vreme kada su krenule strane investicije. Onda počinje kriza svetska 2007. Amerika, pa onda prelaže na Evropu, staje biznis sa nekretninama, tako da ništa nisu mogli posle toga ni da urade. Bio je pokušaj da lokalne samouprave i ministarstvo odbrane prave neke zajedničke posliće, ali nije bilo investitora, stalo je sve. Bio si u tom poslu. Izgubili smo šansu kao što Srbije uvek zakasni i izgubi. Sve mitove koji postoje kod nas, da su nam Rusi dali S-300, mi bi se odbranili od NATO pakta ili bi možda napravili ritualno samouprave, bacili bi ta S-300 na nas same. Ko zna šta bi se desilo u tim dramatičnim vremenima? Ne smijem da kažem razlog zašto nam Rusi nisu dali SS-300, povredit ću ovu drugu stranu, onda bolje da ćutim. Obrazloženje čoveku koji je otišao na pregovore, poslat od Miloševića, je bilo da bi to bila jako loša reklama za ruske fabrike oružja. Jer mi nismo imali opremu koja bi mogla da, odnosno ekipu koja bi rukovodila time, nismo imali ljude koji su obučeni da koriste radare. Znači, kad bi nam Rusi to dali džabe, para nismo imali, da su nam to dali džabe, mi bi bili najcrnje reklame, ne bi mogli pogodimo ništa s tim, nismo bili uvežbani da koristimo. Pogotovo što S-300 nikad u istoriji nije primenjen. Ja za to ne znam. Evo, ti sve znaš. Da li je oboren neki avion na svetu sa S-300 i 400? A samo trenutak, ako smo mi oborili sa nekim... A mi smo pračkom oborili nevidljivog, ali ne sa S-300. A onda bi sa S-300 nešto pogodili.
Ali dobro, ovo jasno... E, gospodin Petrović, ja pričam Rusiju, ono govori englesko. Ne, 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 ali gledajte, ja kažem, ja nisam, ja sam tada bio mobilisan, ovaj, kad je bio 99. Ja nisam bio kolateralna šteta, ja sam bio kao mobilisan i u okviru jugoslovenske vojske, to je tada bila SRJ, vojska, bio sam regularna meta. Ali smo svi bili mete, ali laički razmišljam, jeli, ja sam služio brodsku artiljeriju, pa smo izgubili more, jeli, ja sam služio u Splitu, u Lastovu, bio tada kada smo, ovaj, tako da nisam bio kompetentan, pa su me prebacili drugi vod vojske. Ali, ovaj, nešto laički razmišljam, ako smo sa tim skromnim naoružanjem borili između ostalog taj nevidljivi avion, pa verovato bismo sa ti S-300 koji je pri vrhu protiv avionskoj obrani i nešto krupnije pogodili. Ali neka to stručnjaci kažu, mi imamo generala, doduše imamo i mnogo više penzionisanih nego što ih imamo aktivnih, ali ovo je jedno laičko razmišljanje koje ima neku logiku. Tako da, u svakom slučaju, ja sad ne mogu da procenim, nisam stručan za vojsku toliko, ali ovako laički posmatrajući imam utisak da je dosta toga od vojne imovine rasprodato, a opet se slažem sa vama da nije... Šta je bilo sa tom vojnom imovinom? Vi to bolje znate, evo vi kažete. Gde je ona danas? Fond koji je bio zadužen da to proda, Dinkić nije dozvolio da se ništa. U vreme fonda ništa se nije prodalo u Srbiji. Ostalo je kako jeste. Posle toga ne znam ko dolazi posle Dinkića, Zoran Stanković, ministar odbrane. I pravi se jedna kombinacija, lokalna samouprava, ministarstvo odbrane i potencijalni investitori. Gde onda oni nešto prave, trojne kombinacije, stanovi za vojsku. Šta je urađeno, nisam pratio. Nekoliko zgrada je sačuvano. Ne znam. Možda je imovina bitno smanjena, stanova nema. Ali ja nisam stručnjak za to. Evo, sigurno da postoje ljudi. Su naši političari najavljivali veliku reformu vojske i Atlantski savez je tome pomogao jer... Reforma je urađena, ja se izvinjam što vas prekidam, mi smo učestvovali u tome. Ta reforma vojske Srbije je tako sistematski napravljena da te vojske gotovo više i nema. Sve što je u Srbiji reformisano, to je uništeno. I reforma je uglavnom bila u Srbiji posle 2000. drugo ime za potpunu propast. To su rezultati neumitni onoga što se desi. O tome Atlantski savjet nije odlučivao. To je neko na državnom vrhu odlučio da se uvede profesionalna vojska. Neko na državnom vrhu je odlučio da ta profesionalna vojska treba da ima 20.000 ljudi. A ko zna neko ko je odlučio da Srbiji vojska ne treba, pošto ne zna šta da radi sa tom vojskom? Kad je uvedena profesionalna vojska, ja znam, među mladima je bilo veliko oduševljenje. Na stranu što se uvek jave momci koji žele da služe dobrovoljno, ali većina je ta vest obradovala prilično. Ja sam služio vojsku, mislim, ne zagovaram tu priču, ali... Knez Mihajlo, suočivši se sa ograničenjima, jer je Srbija etapno dobijala nezavisnost, kao i Crna Gora, on je onda tu profesionalnu vojsku, koja imala nekoliko hiljada vojnika, povezao sa širokim masama stanovništva, takozvanom narodnom vojskom, i po 10.000 ovih je obučavalo nekoliko stotina. I onda smo vremenom dobili brojnu armiju koja će upravo 1886. 78. biti nukleus oslobođenja i nezavisnosti i tako dalje. Tako da, jedna siromašna zemlja jako teško, ne znam da se slažete sa mnom, može odvojiti toliko sredstava da ima jaku profesionalnu vojsku. Mi ne bi smeli da imamo taj luksus da široke mase muškaraca ne služe vojni rok, makar 6 meseci, jer to je ipak neka snaga u odnosu na potencijalnog agresora. To Švajcarci radi. Svi Švajcarci drže oružje kući i svaki građanin Švajcarske ide na vojnu obuku. Vojna doktrina Srbije je vojna neutralnost. Da li mi imamo uslova za tako nešto? Koliko Švajcarska ima aviona F-16, Švajcarci neutralni imaju 114 ili 15, mi imamo u tom rangu 3 MiG-29. Znači, teško da mi možemo se odbranimo jer smo siromašni. Ne ulažemo u vojsku, nažalost. Ne verujem da to neko namerno radi, nego prosto u budžetu nema sredstava. Treba da smo... Ali kad se radi o neutralnosti, problem je što mi imamo samo početnu neutralnost. Mi nismo zaokružili neutralnost. Mi smo sami proglasili neutralnost. Niko nam ne garantuje. U novije vreme imamo... Ni Rusija, ni Amerika, ni Evropska unija, ni NATO. Turkmenija je zaokružila svoju neutralnost tako što je dobila rezoluciju Ujedinjenih nacija
kojom se priznaje njena neutralnost i garantuje teritorijalni integritet Turkmenije. Srbija bi morala da usvoji... Jer nama neko garantovao. Mi nemamo rezoluciju. Mi nismo se ni obratili. I nije ni loše da se obratimo, pa makar da čujemo stav po tom pitanju od velikih sila. A znači, sledeći korak bi bio održavanje referenduma, to je cementiranje neutralnosti, ugrađivanje neutralnosti u Ustav i konačno obraćanje Ujedinjenim nacijama da ta neutralnost po primeru Turkmenije bude priznata. Bolje da se ne obraćamo, pošto nama rezolucija 1244 garantuje da je Kosovo u Srbiji. I to je jedini trag koji o tome imamo. Turkmenija je do 2005. tamo je bio onaj Turkmen Paša Njazov koji je posle umro, bila jedan od najrevnosnijih članova svih integracionih procesa s kojim je centru bila Rusija. Zajednica nezavisnih država, pa i ODKB, ona je bila u tu začetku i tako dalje. Kada je on to uradio, to je bilo zasedanje u Kazanju 2005. u septembru, to je bilo veliko iznenađenje. I sad, pretpostavljam, na osnovu neke logike, pošto je ona jedina zemlja Srednje Azije koja nije obuhvaćena proruskim integracijama. Dakle, ODKB, Šangajska organizacija. I Uzbekistan se uplično meni povukao. Uzbekistan ulazi pa izlazi. Ja mislim da on 2-3 puta ulazio i izlazio, nije isključeno da se on možda i vrati. Uzbekistan trguje. Dobije neki ustupak od Rusa, pa se vrati u integracije, pa onda dobije od Zapada, pa izađe. Da, ali pazite, ovaj veliki savez, Šangajski, gde su Rusija i Kina, a od prošle godine Indija i Pakistan, naravno, to je vrlo moćan savez. Verovatno je i zapadnim silama, svesnim geopolitičke okolnostima, odgovaralo da je Turkmenija maksimum da može da bude neutralna. Nas niko nigde ne zove. Ne, ja mislim da... E, a to ima veze s ovom pričom o reformama. Da. Znači, imaju Tatari jednu izreku, daj budali da se klanja pa razbije glavu. Znači, mi smo stalno imali neke reforme po zadatku. Reku nam sa strane, ne kaže, e, ovo treba da radite, to su vam reforme. I onda mi razbijemo industriju, pa razbijemo vojsku, pa upropastimo sve što stignemo. Bolja zemlja, da budemo jači, a se ne upropast... A gledajte, onda reforme sami moramo kreiramo, da vidimo šta to nama treba, kako nam treba. Jer reforme ne treba da ostave spaljenu zemlju. Mi ovde toliko pričamo o greenfield investicijama, a vrlo često smo imali blackfield investicije. Neko nam nešto nametne i kao rezultat toga ostane crna zemlja gde je nekad bila industrija, gde je nekad cvetao život. Znači, okrenimo se sebi, počnimo da merimo stvari. Čija ideja bila da se stave katanci na sveokupnu srpsku industriju? Nije to samo kod nas bilo. Pogledajte, u Mađarskoj multinacionalne kompanije su se jako trudile da unište mađarsku proizvodnju sireva, mleka i nekih drugih stvari gde je ta zemlja konkurentna. Jer im je potrebno tržište. Mađari su se malo ozbiljnije borili protiv toga i sačuvali mnoge stvari. A mi posle 5. oktobra smo počeli kod ta budala da se ponašamo, da se klanjamo i da razbijamo glavu. Sve što nam kažu mi uradimo i nanesemo sebi maksimum štetu. Daj mi to i danas radi. Mislim da se danas ipak nešto menja. Da Srbija mnogo racionalnije pristupa i tim ozloglašenim reformama, pa gleda da ih sprovodi tako da ipak uspostavimo neki sistem i izvučemo iz svega nekoj. Mi koji smo stari, pamtimo razgovore sa MMF-om, Svetskom bankom, još posle Titove smrti koji je imao sreće da je umro u toku grace perioda i zato se sećamo te njegove Jugoslavije kao privrednog čuda, najbolje se je živao, ja vama da kažem, kad se zemlja zaduživala. To je bilo život i snova, sladak život 70-ih godina. Mi smo bili gospoda kad odemo u Italiju, šoping, a to nisu bile naše pare, nisu bile zarađene. Od tada smo samo vraćali dugove, to samo pamtim. To je mit o Titovoj Jugoslaviji i o ekonomskom bubu. Kraljevina Jugoslavija 38. godine imala je 4 puta manji bruto domaći proizvod od Sjedinjenih Američkih Država. 4 puta manje. Titova Jugoslavija u vreme kad je bila najrazvijenija, 87. 88. imala je 8 puta manji bruto domaći proizvod. Znači, mi smo napredovali subjektivno, nazadujući u odnosu na te razvijene zemlje, a lep standard smo imali na osnovu zaduživanja i života na račun nekih budućih generacija. Danas plaćamo ceh takvog titoističkog pristupa. A samo što se tiče zaduženosti, podatak, izvor Narodna banka Srbije, 2008. u junu 8 milijardi se dugovao evra, spoljni dug. 2012. 17. Sada oko 26 milijardi. Tako da ta Titova mistika zaduživanja, mislim da nije bila samo dugovanja. Šta je to prema 300 miliona što je dužna Grčka? 5 puta Grčka bankrotira, pa je ništa ne fali. Ili 19.000 milijardi koliko je dužna Amerika. Jedino je problem što nijedan poverioc ne može tamo dođe da pleni. Amerika štampa svoje dolare i onda
Pa najbolje ide izvoz dolara. Pa oni imaju tu privilegiju da je dolar svetsko sredstvo plaćanja i oni to zloupotrebljavaju. Još je De Gaulle došao u zavadu s Amerikom sa dva velika faktora. Prvo što je izašao iz NATO-a, pa to onda Sarkozy nadoknadio. A drugo što je tražio da se pretvore u zlato, jedan deo dolara koji su bili francuske devizne rezerve i tada se videlo da Amerika nema onoliki procenat zlata i to je naš zasušeno 73. godine. Međutim, Amerika ima tu privilegiju da štampa dolar. Ja mislim da je njoj Evropska unija sa jedne strane i protivnik, jer je jak evro zapravo rival Americi na svetskom nivou, posebno prostoru Evrope za monopol dolara. Međutim, samo kažem utisak, kad sam sad bio u Rusiji, ja sam impresioniran, pošto sam prvi put bio u Rusiji, to zaista moram da kažem, kada sam vidio te gradove koje sam obišao, u Draža je bio mnogo puta, ja sam sad prvi put bio sa dve nedelje. Kazan, gdje će biti, između ostalo, koji ima milion stanovnika, to je nešto impresivno. Evo, Draža, on je izgleda jedan od najmodernijih ruskih gradova, pa sam je otišao prvo pa Muško, ali to su velelepne, moderne građevine. I stare, oni stari deo Kazanja je prema Ženevi građevine. Jeste, znači što je impresivno i u Rusiji i u Evropi, a što nema u Srbiji, to je da oni imaju iz svih tih epoha, srednji vek, te krepost, te tvrđave i tako, pa 16. 17. sve se nadovezuje ta arhitektura do danas. Kod nas, u vreme Turaka, nema skoro ništa. 2,5 veka, 3 veka je Beograd bio pod Turcima, vrlo malo je ostalo. Za 25 godina austrijske vladavine ima sve što je vredno na Kalemegdanu manje više. Znači, prosto bili smo baksu što se tiče neke turske arhitekture, a sa druge strane smo rušeni u oba dva svjetska rata. To te druge nacije nemaju ni toliko rušenja, imaju više tih dostignuća. Tako da, u Rusiji ja sam vidio Kazan impresivan, Nižni Novgorod ne toliko modern, ali vrlo impresivan grad, 1,5 miliona stanovnika. U Rusiji je infrastruktura, putevi, aerodromi, železnica 250 km na čas ima. Ja kad sam se vraćao iz Nižnjeg Novgoroda do Moskve, železnica ide 150 km na sat, a on ide Moskva, San Petersburg, 250 km. Vi sad pogledajte te naše železnice. Ono je jedno drugo stvar u Rusiji. Konaš isto, do Bara 33 sata. Pa da. Do Niša sporije nego u vreme kralja Milana, kada je napravljena. U Rusiji je običan čovjek. Je li to poenta da je NATO uticao na sporost železnica srpskih? Ne, to smo sami. Sami smo. E, to je unikatno. Ne znam da li učitemo emisiji reklamnoj i turističkoj u Rusiji. Ne, ali samo da kažem... Ajmo u Kruševcu da pričamo o kralju, ne znam ove gradove. Gospodine Živuviću, ja sam 2 puta doktorirao ovaj na Rusiji, istorijski, na filozofskom fakultetu, o međuratnom periodu. To je unikatno, neko ima 2 doktorata na državnom univerzitetu, a prvi put kod Predraga Simića... Čekaj, polako, koliko imaš fakulteta? Dobro, to sam nije... Čekaj, 4 fakulteta... Ovdje je 5 ćirilice, i uvijek pričamo to. Imam 4 fakulteta, 2 magistrature, 2 doktorata. 31 knjigu, kad sam držao studentima predavanje u Rusiji... Čekaj, ti to kad kažeš, odmah zovu lekara da ispita da si normal. Ali u Rusiji smo i ovdje davi katedru. Ovdje nema... Ti si doktorirao na sovjetsko-jugoslovenskim odnosima u vreme kraljevine Jugoslavije. Jeste, među kraljevine. Mi imamo jedan paradoks na koji ja nikako nisam mogao da odgovorim. Evo ti kao doktor sovjetologije. Dobro, doktorirao sam i na savremenoj Rusiji. Možeš da objasniš kako je to moguće da između 2 rata jedina zemlja koja nije priznala SSR, koja je imala plan osim Ustaša za rasturanje Jugoslavije, bila ta sovjetska Rusija. Jeste, to je tačno. I 28. godine Drezdenski kongres. Kongres komunističke partije doneo plan za razbijanje Jugoslavije. To je tačno. I to je tek ostvarila međunarodna zajednica sa Zapada u vreme propasti Jugoslavije 90. Kako je plan Kominterne ostvarivala Amerika i Evropska? To je potpuno tačno što ste naveli. Ja ću pokušati u 1,5 minuti da objasnim. Carska Rusija je imala jedan koncept velikog državlja kao i svaka ozbiljna zemlja. I mi smo se tu uklapali na Balkanu i dobijali smo podršku i tako dalje. Bolševička revolucija, dakle ne februarska, preporučio bi monumentalne knjige Propast Ruskog carstva, 1. i 2. tom, Save Živanova kao unikatno naučno stvaralaštvo jednog čoveka iz manje zemlje o dešavanjima u jednoj velikoj sili koja je prihvaćena i u širem kontekstu. Za to je trebalo sigurno mnogo kapaciteta i godina istraživanja. Nikola B. Popović je napisao Srbija i Carska Rusija. Dakle, mi imamo dobre istoričare. To je ozbiljna knjiga. Jeste, jeste. Vrlo. Vidite sada.
došlo je do potpune negacije od strane bolševika u oktobru, jer je Lenjinova ta koncepcija bila negacija bilo kakve državotvorne komponente. Čak su se bolševici, razliku od menšenjika, esera, da ne govorim o ovim buržovarskim strankama, zalagali da Rusija carska izgubi svetski rat da bi došlo do revolucije. Oni kad su došli na vlast, oni su izvršili diskontinuitet sa celokupnom državotvornom politikom San Peterburga i otkrili su tajne dokumente carske vlade, šta treba sve Rusija da dobije i tako dalje. Podržali su Ataturka, najvećeg protivnika. Znači, sve su radili kontra. Čak su versajski sistem, da je ruska carska vojska dala milione vojnika za pobedu Antante, oni su proglasili Versaj za svog najvećeg neprijatelja. Francusku, najveću rusku saveznicu iz Antante su proglasili za imperialističku silu koju treba srušiti svetski imperializam. To je bilo dok je vladao Lenin i dok je Trotski bio ključan. Čekaj, nije na zapadu izmišljen pojam velikosrpska hegemonija. Da, to je izmišljeno od Kominterne. Da je Jugoslavija tamnica naroda. To je sve u Moskvi izmišljeno. Jeste, jeste. To je potpuno tačno. Kako? Ni u Vašingtonu, ni u Londonu, ni u Parizu. Nego je u Moskvi, Kominterna. Evo vidite, francuski sistem bezbednosti, jer je francusko-nemački sukob iz 1871. projektovan do 1914. bio nukleus i prvog i drugog svjetskog rata. Usled izlaska Rusije u bolševički sistem, čime ona postaje zemlja parija, izolovana u tom periodu. Amerika sa Wilsonom se udaljava od Evrope i Britanija maksimalno... Čekaj, izbjegavaš pitanje. Ne, mogu ja... Najveće antisrpske ideje izmišljene u Moskvi. Mi smo bili takozvani sanitarni kordon sa Poljskom, Čehoslovačkom, Rumunijom. Kraljevina Jugoslavije činila takozvanu tampon zonu, koja je sa jedne strane trebalo da brani bolševičku revoluciju iz Rusije, a sa druge strane oživljavanje poražene Versajom Nemačke. I u tom kontekstu su u Moskvi smatrali režim u Beogradu, Kraljevine Jugoslavije, kao izrazito protivnički deo francuskog sistema i stvorili su taj koncepciju da je Jugoslavija tamnica naroda. To je bilo sve do dolaska Hitlera na vlast. Dolaskom Hitlera na vlast, Nemačka od saveznika bolševičke Rusije sa Rapovom i ostajem, postaje glavna pretnja, jer je Hitler preko Mein Kampfa i ostalo išao na Rusiju. U tom konceptu oni negiraju dotadašnji kominterovski sistem. Stalin, koji je bio krvoločan, ali je koncepcijski bio bolji za naše i šire interese od Trotskog, jer je Stalin smatrao da je sovjetska Rusija suština, a da je kominterna oruđe. Trotski je smatrao da je suština svetska revolucija, a da je sovjetska država, da je slučajno pobedio ruska bolševizam. Dosta istorije. I tu smo bijemo na svaru. Ja, mesto istorije, to samo prevedem na savremeno doba. Prevedi moj, ništa ne razumem. Evo, kad bi kojim slučajem došla Sonja Biserko na vlast u Srbiji, mogli bi da čujemo o Srbima sve najgore. I možemo zamislimo kako bi ona sa Natašom Kandić vodila Srbiju. Da su bolševici na vlast nekom bolševici kad su došli srećom na vlast, ili nesrećom došli Sonja Biserko i Nataša Kandić, da li bi oni uradili više za Srbiju od ovih silnih patriota koji su se mešali i menjali na vlasti da upropaste sve. Ukinuli bi ovo malo Srbije. Evo, kad su bolševici došli na vlast. Bolševici su bili ruska Sonja Biserko i Nataša Kandić. Priča o velikoruskom hegemonizmu je pre smišljena nego priča o velikosrpskom. Priča o Rusiji kao tamnici naroda je tad smišljena. To su oni smislili. Za sebe pa su izvezli kod. Posle su to preneli na nas. Kao kad bi Sonja Biserko vladala Srbijom, šta bi govorila o Rusiji. E tako i kad su zavladali njeni žena proba, možda bi ona nešto uradila. To su pričali o nama. A inače, sama ta srpska, antisrpska propaganda i terminologija nije smišljena u Rusiji. Smišljena je za vreme bosansko-hercegovačke aneksione krize 1908. u Beču. Znači, prvi put se koristi... To su austro-marsisti, smiskrija bolševiki. A centar Kominterne je bio u Beču regionalni. Ta nakaradna formulacija velikosrpskih hegemonizam je tad prvi put se pojavila u štampi, kao i priča o velikoj Srbiji. A onda ti ruski... Posle dva, tri veka nema toliko male Srbije koja nije velika Srbija. Tako je, ali ti ruski bolševici to preuzimaju od Austrije i onda šalju ka nama kao jedan kamen. Kad su u svom narodu naneli zlo, šta onda možemo da očekujemo mi? Ali srećom nema više tih bolševika, možda su ostali pomalo samo u drugoj Srbiji kod nas. Ko je na vlasti u Srbiji? I dalje deca komunizma? Pa u Srbiji je bilo, ako pogledamo, bar milion komunista, tako da sigurno mnogo dece komuniste ima na raznim stranama. Ja mislim da bilo je poštenih komunista koji su sve najbolje mislili i Srbiji i Jugoslaviji.
titoisti su zlo, oni koji su prihvatili tu formulaciju antisrpsku, da smo mi Srbi loši, da mi treba stalno da se žrtvujemo za račun drugi. E, deca titoista su nam često nanela veliku nesreću i deca titoista su bila udarna pesnica zapadne propagande 90-ih, ono što se naziva ideološki aparat, NGO sektor, mediji. To je takozvana građanska... Lažna građanska. Druga Srbija. Lažna građanska, druga Srbija, ništa tu građanskog nema. Tu postoji samo presvučen titoizam u jedno novo ruho, jedino je ostalo staro antisrpstvo. Vi ste dosta pisali u Dugi, kad ste bili glavni urednik, o bolševicima i uticaju Hrvatske i Slovenačke komunističke partije. Sima Marković je bio progonjen. Dakle, ali ipak treba priznati da 35. godine dolazi do velikog zaokreta. Sovjetska Rusija sklapa pakt sa Francuskom, i onda Jugoslavija dobija mesto protiv Nemačka. Čekaj, ti si vrlo pametan čovek. Ja bih ti pitao jedno prosto pitanje. Koja je sad godina? 2016. ili 1930. Pa da, vi ste me pitali za bolševike. Vi ste me pitali za bolševike. Ja sam pokušao da mu objasnim. Gde je Srbija danas? Pa, evo, ja mislim da ona, da mi nemamo spornu, spoljnu politiku. Evo, recimo, gospodin Anđelković, s kojim ja srađujem na sreću godinama, imamo... približene stavove oko mnogih stvari, mi se nešto razlikuje. Ali, Dražo, ti svaki dan nastupaš na televiziji svakog jutra. Čim se ja probudim, ja pustim televiziju, ali i dok čekam vremensku prognozu, slušam gde je Srbija. E, nije baš da sam često na televiziji toliko imame, ali nije baš svakog jutra. Čekaj, ajde. A što se tiče toga gde smo mi... U 8 sati poslednjih 2-3 godine bio kod kuće ili na televiziji. U 8 sati vrlo često vodim sina u vrtić, tako da sam negde na liniji od kuće do vrtića. A onda, na neku televiziju stigneš i već nastupaš ovako za pre podne, a posle podne ćeš uveče da prokomentariš šta je bilo u toku dana. A kad sam već sad ovde na jednoj televiziji, onda da vidim da dam i odgovor na to gde smo. Gde smo? Ekonomski smo ruinirani, 15 godina sistematski, pa nam je industrijska proizvodnja danas 10% manja nego za vreme Miloševića i sankcija, što deluje prilično frapantno. I sada tu gde smo, pokušavamo se nekako zakrpimo, konsolidujemo, da nešto uradimo, da krenemo dalje. Ja mislim da ovo što se desilo sa Železarom Smederevo juče prevazilazi to mesto i tu industriju, metalski kompleks. Mislim da to može simbolički da bude velika stvar, da prvi put zakoračimo u reindustrializaciju ozbiljno. Dolazak Kineza u Železaru može za Srbiju da bude najveća stvar poslednjih 15 godina pozitivna, iako često to pitanje bagatelišemo. A posle Železare dolazi još mnogo toga drugog. Tako da mislim pokušavamo da uradimo šta možemo. Da li je istina da US Steel došao u Srbiju samo da pretopi srpske tenkove i oružje? Čim je završio tu misiju, on je Srbima vratio Železar. Da li ti kao predsjednik Katalanskog saveta znaš tu državnu tajnu? Ne znam. Da li ti, Dražo, kao komentator zbivanja, znaš zašto su Amerikanci napustili Železar u Smederevu? Pa zbog pada cene čelika i promene situacije na svetskom tržištu. Oni su vrlo pragmatični. Došli su u momentu kada je čeličana naša delovala kao primamljiva investicija, došli su tad u košice, došli su znači na više mesta, iskoristili to, skupili kajmak i otišli. Vrlo racionalna poslovna logika. Ne verujem da su došli zbog pretapanja, ali to su uradili uzgred. Suviše je to sitna stvar za jednu veliku kompaniju kao što je US Steel, ali već kad su ali tu onda spoje... Ali slušajci kažu da je bolje starog vožđe nego novog spoje vožđe. Spoje lepo i korisno. Bave se biznisom, a pomalo nam i unište vojsko. Mislim da je veliki problem u Srbiji što mi nemamo jedan taj dijalog. Ja sam se založio za konsenzus. Možda će sad ulazak ovih parlamentarnih stranaka, takozvane patriotske opcije, tome pomoći. Ali mislim da je potrebno da uvažimo različito mišljenje. Znači, mislim da pitanje je veliko da li je ova vlast, je li, izvršila jedan diskontinuitet sa neoliberalnom ekonomijom koja je ipak dovela do nekih ovih stvari, socijalne politike, blokade medija, puzanja nekritičkoj ka Evropskoj uniji. Mi imamo dva unikatna razloga da barem dva puta razmislimo da li ćemo ići u ovoj situaciji ka Evropskoj uniji. A to je da imamo unikatan ekonomski sporazum sa Rusijom koji je nedovoljno iskorišćen. Ja kad sam bio u Rusiji, kod njih je možda za nijansu jeftinije nego ovde. Ali je voće četiri puta skuplje. Ti imaš 4 fakulteta, 2 doktorata, imaš toliko znanja da mi odgovoriš na jedno prosto pitanje. Kako je moguće da su zemlje koje su uvele sankcije Rusiji povećale izvoz u Rusiju, a da Srbija koja
nije uvela sankcije Rusiji, je svoj izvoz u Rusiju smanjila na trećeg. To je pravo pitanje. Ja mislim da mi ne koristimo, recimo, to voće, koje kod njih 4 puta skuplje skoro nego kod nas. Oni imaju deficit voća i zbog klimatskih i drugih stvari. Kad bi neko nama došao da obere to voće, pa da ga spakuje, pa da ga transportuje do Rusije, pa da to naplati. Vidite, ja ću reći u jednoj rečenici. Mislim da mi dalje imamo taj neoliberalni koncept i u finansijama, što naravno ne znači da ga delimično i Rusija nema i tako dalje, mi nemamo dobru makroekonomsku koncepciju. I tu nešto mora da se menja. Mislim da je, recimo, Narodna banka je najzad smanjila referentnu kamatnu stopu na 4,5%, a ona je još uvek 3 puta veća u odnosu na inflaciju. A ona bi trebalo da prati inflaciju. I mnogi drugi faktori, imamo nekoliko puta manju količinu novca u opticaju, sklonu neomonetarističkoj koncepciji, imamo preforsirani kurs dinara, što pospešuje uvoz, smanjuje izvoz, imamo smanjene plate i penzije koje podstiču recesiju i tako dalje. Znači, tu bi trebalo nešto da se uradi. Evo da pitamo Dražu. Dražu, ti si odrastao u Sovjetskom savezu. Naši biznismeni su bili šampioni tranzicije u Sovjetskom savezu. Oni su uspevali da prodaju sve što se proizvede u Jugoslaviji. Postoje mitovi kako su Rusi se otimali na crvenom trgu za cipele Koštana Vranje, pa su menjali ko ima 2 leve cipele, menjali su levu za desnu. To nisu bili samo mitovi. Mi smo zaista bili jako prisutni na tom tržištu. Kako više nikad nismo uspeli da to ostvari? Pa tajna našeg prisustva na ruskom tržištu je u kliringu. Znači, šta znači kliring? Trguje se između dve države tako što se obračunava šta ja vama prodam ili vi meni u nekim fiktivnim dolarima, a onda za uzvrat dajemo samo robe. Ukratko, Rusi su s nama trgovali na način koji je za nas bio povoljan. Mnoge robe koje nisu hteli da kupuju na zapadu, kupovali su od nas kako bi izbegli zavisnost od Amerike, Francuske, Nemačke i tako dalje. A nama su, znači te robe su mogli na drugom mestu da kupe, a kupovali su ih kod nas, to su industrijske robe. A nama su davali za uzvrat energente, sirovine, koje su takođe mogli da prodaju na drugim mestima, a davali su baš nama. U toj kombinaciji mi smo dobro prolazili jer smo bili geopolitički pametno postavljeni. Evo primer semenskog kukuruza. Moj otac je celog života bavio se prodajom semenskog kukuruza i u toj oblasti Srbija je bila velesila. Naš institut Zemun Polje mogao je u jednom periodu da stoji rame uz rame sa najvećim američkim kompanijama kao što je Pionir. Imali smo uistinu dobar proizvod. Ali zašto? Pa Rusi su strateški se odlučili da nešto što smatraju bitnim od nas kupuju, a ne od Amerikanaca. Da nismo posle 90. godine... A ti hibridi koje smo mi prodavali Rusima su zametak onoga što se sad zove genetski modifikovana hrana. Pa mislim da hibridne forme nisu to. Nešto drugo je genetski modifikovana hrana, ali šta je bitno u celoj priči? Da kojim slučajem mi nismo imali ni sankcije, ni raspad države, da je opstala Jugoslavija, mi bi ipak imali ozbiljan pad na toj strani. Mnogo manje bi mogli da prodajemo na ruskom tržištu, jer ta neoliberalna dogma ne priznaje kliring, a drugo, Rusija je postavila se tržišno i mnoge stvari bi kupovala na drugim stranama, jer ako jedna američka kompanija Pionir ima ozbiljan bankarski sektor američki iza sebe, ima ozbiljnu logistiku, naravno da će ona preuzeti veliki deo tržišta koje je nekad imao Novosadski institut ili primjer radi institut Zemun Polje. Znači, geopolitičke okolnosti se promenile i mi bi svakako imali pad sa te strane. Više posljednjih u obliku Jugoslavije nije bio potreban. Rusi su kupali direktno od Amerikanaca, od zapadnih zemalja. Kupovali bi sigurno i od nas više da smo bili pametniji, ali definitivno ne onoliko kao ranije, jer ta vrsta posrednika im više nije bila potrebna. A tu se radi o novcu. Ljudi su zabrinuti da li će ovaj pokušaj reformi u Srbiji da bude uspešan, da se ne ponovi ono šta su naši građani često pokušavali, a nisu uspevali zbog promene međunarodnih okolnosti.
Ja se nadam da ovaj put biće uspešan, jer mislim da stvari nisu krenule demagoški. Znači, nismo krenuli kao ranije od povećanja plata, od povećanja penzija, već obrnuto, od nekih nepopularnih mera. Mislim da smo prošli kroz prvu fazu stabilizacije, da sad možemo da očekujemo na osnovu boljeg poslovnog ambijenta koji je stvoren u Srbiji. Koliko god to nama cinično delovalo, jer nemamo više para u novčaniku nego što smo imali ranije, ali mislim da su stvoreni neki uslovi da ozbiljnije investicije krenu. Ako Kinezi stalno ovo realizuju što su naumili, ako započnu neke zajedničke rusko-kineske investicije u oblasti energetike o kojima se priča, ako dođe taj tenis o kome se govori, mislim da će Srbija za nekoliko godina biti drugačija, a verujem da će se te stvari ipak dogoditi. Slažem se sa kolegom Petrovićem da mnoge stvari bi morali ja menjam u domenu odbacivanja bržeg neoliberalnih dogmi, ali nažalost to nije samo kod nas slučaj. I Rusija, koja je mnogo veća država i ozbiljnija od nas, i ona deluje... Centralnu banku, da. I ona često vodi neoliberalnu politiku, jer prosto stvari u tome što postoje i moćni lobi. Ljudi koji su na osnovu izvoza sirovina pod uslovima koji njima odgovorili... I sarađivati sa nekom moćnom kineskom kompanijom, ruskom kompanijom. To je isto kao sarađivati sa bilo kojom zapadnom kompanijom, jer su one tako ustrojene, brinu o svom biznisu, o profitima i tu nema nikakvog prijateljstva, nema... Pa ima u jednoj fazi. Naprimjer, Kinezi nikad ne bi došli u Železaru Smederevo da nemaju geopolitički cilj neki, da se stacioniraju na granici Europske unije. To je ulazak u Evropu s juga. Sjećate se šta je rekao predsjednik Kine pre neki dan? Ja sam vam obećao nešto, a sad naređujem svojim saradnicima to realizuju. Znači, kad oni dođu, oni će se trujiti da na rentabilnim osnovama profitno posluju, ali mogli su možda da dođu i u Košice, u Slovačku, mogli su da dođu i u Britaniju, gde isto pregovaraju o kupovini velike čeličane, a ipak su odlučili da dođu u Srbiju. To je politička odluka. A kod nas je sad prednost u ovom slučaju što nismo članice NATO-a, konkretno u pitanju Kine, i što nismo u Evropskoj uniji. Njima je potreban određeni geografski i ovaj put svile, placdarm, za njihov trgovinski uticaj u ovom delu Evrope i oni će radije izabrati Srbiju koja je van NATO-a i van Evropske unije nego što će uzeti Poljsku koja je tu. I na kraju ovaj put Pirej Budimpešta, brze pruge, koji nama može mnogo koristiti, je u stvari prokineski projekat. Tako da bilo bi mudro, ja se slažem, mi treba da koristimo sve ono, za sve četiri strane sveta što odgovara Srbiji. Moja jedina primedba, ali ključna u odnosu na sadašnju vlast, da se ne menja unutrašnja koncepcija neoliberalna, koja je čak teoretski krahirala u svetu, ona i dalje se u osnovi ovde vodi, antisocijalno zakonodavstvo i tako dalje. Tako da mi imamo jedno društvo pauperizovano, imamo jedno društvo gde mali broj ljudi drži ogroman kapital, gde je ta moć skoncentrisana i medijski na te centre osunca, i mislim da je potrebna liberalizacija i demokratizacija društva. Upravo sam dobro rekao, liberalizacija. Mi da bi imali pluralizam i moramo da imamo slobodnije medije. Jer vi znate da je Rusija u Bugarsku i Rumuniju kao članice NATO-a investirala 30 puta više nego u Srbiju. Zašto? Zato što je njima, Rusiji, Rumunija i Bugarska mnogo bezbednije zemlje za investiciju kao članice NATO-a. Znači, priča da ovi dolaze kod nas zato što nismo članovi NATO-a. Da li samo zbog toga? Da li su i drugi razlozi? Da li je moguće da Srbija ostane kao crna rupa okružena članicama NATO-a i Europske unije? To moguće? Nije moguće. Nije moguće, nije realno. Mi sad služimo Rusima kao pritisak meki ili srednji na Bugarsku. Zašto na Bugarsku? Zato što i dalje postoji težnja da se zauzmu luke Varna i ovo ostalo, blizu Bosfora. Onog momenta kada se Bugari okrenu, a Bugari su skloni da se okreću ovako i onako svaki čas, mi više njima nećemo biti potrebni, pa ćemo dobiti jedan period odgušenja, pa ćemo moći nešto da radimo i to je naša istorija, nažalost. Da li je završena borba za srpske duše, Vuković? Ili srpske duše lakovano čekaju novog mesija? Srpske duše su neobaveštene, odgovornost je na onima koji su u prilici da nešto više saznaju, odgovornost je na državi, odgovornost je na zakonodavnim organima. Srpske duše su izložene pritiscima, teškim socijalnim uslovima, preduslovima, tako da ne vidim da je to kraj, samo što je suptilniji način pristup
u smislu što se više ne konfrontira, sektna učenja se ne konfrontiraju spram nas tako što će da budu sa druge strane fronta, nego jednostavno ulaze u naše sisteme vrednosti, u naše društvene strukture tamo gde država nije pokrila određene krizne zone, kao što smo rekli, nezaposlenost, kao što je samoća, usamljenost, nerešeno pitanje mladih, starih domaćinstava i sl. Ja sam mislio da će ova emisija biti lek za napaćene srpske duše. Međutim, posle svega, šta nam se sprema, šta nam neki centri moći predviđaju, dobro je i da smo spasili živu glavu. A za usijane srpske glave imamo srpsku sijalicu, Srbijanka, jedinu led sijalicu koja se proizvodi u regionu, svuda su od Mađarske, Češke, Lanci, Katanci, ko zna gde se to proizvodi. Evo, tu je i Vita ulje, tradicija, 160 godina. Ja se nadam da ćemo sve više imati firme u Srbiji koje imaju tradiciju nekoliko stotina godina, ali to je zadatak za budućnost da ispravimo sve greške iz prošlosti. Srbi svaku tragediju i veselje zaliju sa najboljim pićima. To više nisu uvozna vina. Najbolja vina u Srbiji se proizvode konačno u Srbiji. Evo naš sponzor iz Rubina će vam podeliti. Naša, a svetska vina. Za večeras toliko, završili smo ipak emisiju Trezne glave. Ovo je bila Ćirilica.